Und jetzt Fellatio. Grupa oznojenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako pa bel da! Nema da prska, nema da prska! Yeah! Kao služba hitne pomoći. Debeli desi. Debeli desi. Debeli desi. Nisi bio na omisiji. Debeli desi. Da, sada jesam. Šta si juče radio? Bio na sudu. Kako je bilo? Bilo je jadno. O, debeli desi. Ovo je bila grupa Debela Densi i ovaj... Znaš kako je bilo kao... Slušaš, 3 sekunde ima, misliš, je da ovo nije loše? Jako je loše. U 4 sekundi shvatiš da je jako loše. Ja sam moram da budem ti da kažem, meni ovo earworm, ja ću ovo pevati ceo dan. Pa, debeli desi. Ja ću ovo pevati ceo dan. Autobiografska pesma. A ne, ja sam ex debeli. Znaš, ima kao njih bendovi što su kao ex revolveri, ex ovaj, ex ovaj. Debeleri. Ja sam ex debeli desi. Čudan je dan kada počne s drugčim, ovaj, this was Europe Burek, it was not Wolf Burek, it was Europe Burek. Tana Burek je, tana, Burek iz Evrope je, taj Burek si uzem. Bio to, da promeni malo. Ja samo pevam, sve upe. Kako ti se sviđa, Burek iz Evrope, da li je bolji on ili zvuk 021? Bolji je iz zvuka, iz zvuka. Burek iz zvuka. Bolji je iz zvuka, ali sam bio lud. Ja sam uzeo, mislio sam da mogu bolje. Ja sam Pužić u sendviču, odnosno sendvič u Pužiću. Vidjet ćemo kakav je. Onako. Probaš mi kliču. E, ovaj, kako se sendvič u Pužiću. Ne znam da li si video, prijatelji moji, ali ja sam video. Imao sam jedan od najneprijatnijih momenta kupovine novine ikada. Ušao sam unutra, imam osjećaj, znaš, kad stigne neko, kad stigne mladi novi ruki da prodaje u ovaj, Super Hitler marketu, i onda sve traje mnogo duže, ali ne samo to, nego mi isterorisao nekom pesmom, majko moja, neki... A, mlad čovjek neki koji nije uzor, znali kao... Na, mlad čovjek, neki uzor da kune neku curu što ga, ali ne narodnjak, nego neki pop narodnjački, odvratni, onaj najgore. Malo, kad sam ušao u Europu, pa počeo da mi nedostaje. Čekao sam, prijatelj. Počeo da mi nedostaje, Bože Hriste, raduj se. Da, eto ti. Znaš, uđem, zavikao sam se. I onda uđem u trup, u onoj Evropi ništa. Žagor, tenej ljudi, onda. Žagor, tenej, ne. Više ovih, znaš, čuješ, ono, prodavačice kako nešto priča. Ovaj mi je, znači, pazi. Gde je moja pravoslavna? Najbolje mi, ja uđem unutra, ono čuješ njega od gore, kaže, smena je. Ono, pa šta me smena boli? Je. Šta me boli ona stvar što je smena, otvorena ti je radnja i radiš. Zaključaj vrata lepo i onda ne radiš i onda ja ne uđem i sve u redu. Znači, ono, i onda vidim, a odmah me iznerviralo muzika koja pošto je neki, ono, 16.000 metara pod zemljom sam ja, si ti, kad me pogledaš, i tako vrti se neka stvar, nije ta, ali neka slična žvalava pesma, on krenuo da gleda, svaki ponaosob otvara, da namešta, znaš ono, tako, gospod Bože, ja pomislim, kao da voziš, kao da si uletao, žuriš negde, a ono stao si iza ove autoškole i sad kao, ok, da. Moram da budem u redu, je nov si ti. I onda krenulo, 212 dinara, ja izvedim 210 dinara, on me gleda, ja izvedim 20 dinara, damu, on se sagne dole i krene da vadi, ja se lepo samo uzem stvari i izađem. Tako pomislim, gospode Bože. Kako tako si ne i on se pomisli, jer moguće da te ovredilo 2 dinara, ono? Pa da ne, sam da mi sve to tako, ne da me njega rilo 2 dinara, nego mi je, tako mi je. Baš mi je usporio me, a onda s druge strane, ajde, nosi na posao, što mora slušaš tu muziku? Što ne pustiš, ne mora ni bitno, ono, pusti. Mladene, čovjek u 6.30 ujutru traži razloga da mrzi, to ja znam, ja razumem to. Čovjek traži da razloga da mu ne bude lepo, traži da bude grozan prema drugim ljudima, to je jednostavno prirodno. Kad to ne radiš, nisi normalan. U 6.30 ne treba niko da bude budan. Ma ne, u redu, nego pa nije... Ni ti, ni taj prodavac, ja izašao. Niko. I ispred pekare sreo jako lepu devojku i sam je to popravilo. Debelu Nancy. Znači, nije boli me mozak od vašeg pevanja. Čita malo poruke pro Kickstarter. Boli me mozak od vašeg pevanja.
Nemoj da te boli, dosta je zemanja, petak je došao, danas je petak, treba da si srećan, to je sreća. Nemoj da se ljutiš što dalje pevamo, znam da nervira, ali je, bit će ti još gori dan pozlena, zato navikni se na ovo sranje, šta? Goda se desi, zato što će ti sve biti gore od ovog, ovo je ipak vrhunac našeg dana. A kako je grozno kada dva debila pevaju. Ja sam krenuo, ja sam inače upao ljudima na probu i počeo pevati, uvatim na krize što nemam band pa idem po tuđim probama. Oh, Daško kilaža može da ode, ali nadimak ostaje. Pitanje za Daška, starog hedonistu i milfomana. Da li prati Kitchen TV i recepte izvesne Keti? Šta misli o njenim kulinarskim sposobnostima i da li bi volao da mu kuva? Keti the Cook. Ja se izvinjam što Keti the Cook ne poznajem, češno, ali sam recimo... juče sam gledao Nigelu posle dugo vremena. Nigela, kako pravi. Nigela kad uzme da muti. Anđeli, kad Nigela muti, ja to bukvalno jeste prava stvar. Ovo, zvuči, ovo što ste slušali zvuče kao debela jabuka. Prevolao sam smeh starog čoveka Alkosa sa asmom, ali dragoljubče. Pa nije dragoljubče, nego draguljče. Ljudi postoji jedno i drugo. Ima i dragoljubče i draguljče. Ja se tako smijem i 20 godina od osnovne škole, tako da molim bez diskriminacije. Smej si ti kako hoćeš, ali da naučiš nešto. Kako se zove dragoljubče? Jer draguljče su dva različita lika. Poručnik Dragulče je mali sivi pas u narandžastom mantilu koji i ima šefa Šmrku šef Šmrka koji... i bori se protiv raznih čudnih kriminalaca ekscentričnih. Tu bi pomenuo bih Crvenog barona. On je lik Mahrađu, iz Hanna Barbera. I jedan drugi iz Hanna Barbera. A, to je lieutenant Muffly, ja mislim. Tako je, a ovaj drugi je Ljubče Dragoljubče. To je mršavi. Pas, to je do čupavi mali, pa da čupavi. Baba mu je gazdarica. I baba mu je gazdarica. Jeste, i obojica jeste. Se smeju. Jeste, obojica se imaju isti smeh. Mislim da Ne, dragoljubče se smeje drugačije, dragulče. Dragulče. Obojica se smeju, samo što su kod nas malo drugčije, kad su u priprevodu si dobio utisak da dragoljubče, dragoljubče. Baš ono kao. Pa obojica imaju taj astmatični smeh. Samo što je jedan kako se zove, mrmljao, ovaj pas ništa ne govori. Dragoljubče ništa ne govori, samo se smeje, a poručnik dragoljubče. A ovaj drugi, ovaj crni što se smeje kao kurva. Može se zubeti procesu. Tako nema i obojica. A ima i iz iste porodice je iz Hanna Barbera, ja ako ne varam, je i onaj, kako se zove, u porodicu Šalabajzerić, gdje je tata. Da, ali nemaju smeh. Nemaju smatični smeh. Nemaju, da, ali tako priča. A kad se Srđan Dragović žali na muziku u pekari, onda ga Zapad Todorović naduva. Vratite Đola. Ko vam je ovaj Draško? Draško. Zvuči kao neki pokvaren ćelavi debeli čovek. Debeli vlasi. Pa kaže ovako. Ne možeš u 11 sati žaliti na muziku u pekari. Žališ se na muziku u pekari u 6. I shvatim da je Daško nezamenjiv. Ali ako iko ima pravo da pokuša, onda je to dobri čovjek Đorđeto. Odlično se. Đorđe, broj carča. Đorđe, vi ne razumete kakav je Đorđe car. To je jedan... Univerzalni modul, svemirski modulator. On je ko mi, samo što zna i sport, pa sad vi vidite. To je ozbiljno. A ima i knjigu. A ima i knjigu. Napisao je, mislim, nije pročito. A napisao je i knjigu. Dakle, ova muzika je, što je, ja sam vidio učinje što pustio, ova muzika je išla trećeg na ovo kao podloga za uvod u drkaonu, to jest polučasovno erotsko maženje neke tetke pred pornjevu. Mislim da se zvalo Samo za tvoje oči. Jeste. Zozo, gdje da nađemo onog pištiku lovca koji priča srpsko-mađarski? Aj, jebemo sunce, stvarno ne znam kako se zove. Bolje nemojte to tražiti. Nije to jako super. Ne, nemojte, možete da ne pogledate uopšte. Nije bolje, mi živite mi bolje sa čika pištikom. Ali ja se ne znam kada kako da ga nađete, to je mali problem, što stvarno pojmanje mi kako se zvao i ne znam da ću ga opet ikad vidjeti. Čekaj, gdje si to meni poslao? To je bilo u nekoj srpsko-mađarskoj grupi na Facebooku. Da. I mislim da on to direkt sam snimio za tu grupu, da nije niko našao na netu pa šerovo. Nego da on baš ne, ja stvarno ne mogu ništa reći proti njega, zato što je to jako je smiješno, ali može i da se ne pogleda. Predivanje. Da. Ja to uzmem 56 pataka. Pataki. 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 19 pa, 18, 19 pataki. Kaže, pustite jednu pesmu do Daško, odmah ode da googla Keti the Cook. Ljudi moji, to je Berina Fatić koja je kuva. Oh my. Tako da, molim te. Znači, Keti the Cook, te. Idemo Keti odmah. Vidi, ako mi ćemo... Mi ćemo Keti the Cook da gledamo, a vi ćete za to vreme da slušate šta je ovo. Let's get started, no means no. Ajmo lagano dok ne krene pevanje, da li ja pa pričam skoro. Do vokala oće.
Kako muzika za uznemirenje, kakva stvarčina. No, mi znao, najnervozniji band koji slušamo, koji obožavam. Pa, da, da, da. Apsolutno. Dobro, Kennedy su nervozni od njih. Nisu, no, mi znao su. Na svojim najnervoznijim momentima su, sam Primus je nervozniji od njih, ono, ne mogu slušati. To ne mogu ipak slušati. Dobro, ja nisam neki... Ne mogu to nikad pustiti u kući, ono, ovo mi je... No, mi znao band koji je onako, to meni, ja kad pustim, ono, band koji kad pustiš, čuješ tri takte, sad te uvuče u tu svoju, znaš da su oni učitav, čitav svoj svet onako. U to svoje kanadsko ludilo. Da, bre, ludi su ko. Odlični su, obožavam, genijalci. Gde naćiš Alabajzeriće? Nema na YouTube-u. Kako klinicu da objasnim šta mi znači tata Krstić se opet pori sve rotkice? Brum, Hanna Barbera je inspiraciju nalazila u Aci Lukasu. Matli ili ti Džukac? Džukić bi bio na našem. Jeste. Džola je najbolji voditelj na ovom radiju. Eto, rekao sam. Meksi rekao. Tempirao sam vreme da izbignem Zolija i pokajao sam se, dragoljubče, je preteča AC Lukasa. Mm-hmm. Imam ovaj da... Imam... Prvo da se ja zahvalim. Tebi, znači, na knjizi što si mi. Da. Stigla je knjiga. Ovaj... Moja još nije dva različita. Znaš si, Book Depository, najveći magarci na svetu. Ovi, kako sam bio dobar. Donao sam prvu tebi, a ne drugu. Ko si ti ja, čovječ. I'm a large professional. Zato što ti znaš koliko meni znači band, grupa, Prokletinje, The Damned. Song by song. Pesma za pesmom, to Daško je donao knjigu u kojoj je svaka pesma objašnjena kako je nastala. Yes. O čemu se radi, ko je... Ima i muzička analiza i tekstualna analiza. Jako mi je drago. Ali bukvalno svake pesme. Jako, ovo je presrećen se, prosto ne znam šta da kažem. Toliko sam umoran i stuđen ovom nedeljom da sam ovo Morgan Brown pročitao Mildred Brown. I konto kao Mildred Brown. Svaka čast. To je neki naš čovjek, jer bi odmah povezimo sve glave Roman Džaga. On mora da je rođak od Roman Džaga. Kazno nađi neku pesmu koju je propustio pa mu piši. Da, i onda rekao, aj to ću da uzmem da ga zezam. Gde ti je ova... Gde ti je White Rabbit 3? Da. Ko je to stvar? Ona ima na koncertu. Ne, ajde, ne. E, imam slaganje. Katie the Cook, kako da bih da vam kažem, nije, nemoj... Nemoj biti takav, dale, nemoj biti takav. Evo, pročitat ću poruku slušalca. Izbacite ovog što je uporedio Berinu i ovu kuharicu iz osnovne škole Slaviša Vajnerčića. Da. Slažem se, kuvarica, spremačica, nije to isto. Znači, kao nastavnici istorije i kuvarica, hoćete kažete, nije isto, nije ta klasa. Nije isto, nažalost. Znači, in my drinkability, to su dva razreda potpuno. Jeste. Ovo je kao Kim Wilde u kuhinji. Ja sad ću da kažem. A tako da imaš nešto? Spreman sam da trpim posledice, ali mora pustiti kosu. Si govno, ja ne mogu na kratku kosu. Izvinite, ubite me, streljajte me. Ne mogu naložno kratku kosu. Znam da sam pličak, znam da sam grozan. Mora da pusti kosu. Čujem zvuk Patreona koji pada. Kako si čujem, ali praštajte, ili ne praštajte, ali ja sam morao sam da mu ga kažem. Bolje da jem kratku kosu. Bolje da jem kratku kosu. Pa ne, kako možeš da li to? Kratka kosa, to zna biti jako lepo. Da. Kratka kosa sa velikim karikama, iako je što crnkinja, nešto najlepše na svijetu. Dale, moj, seljačino moja stara. Znam, evo, prestajem. Džiberu, moj stari. Moram da prestanem, gasim ovu temu. Sad sledeš me reći da ti kurata žena nije lepa. To mi lepše. Pa jebem ti sunce. Kurata žena sa lepom dugom kosom. Ma može. Šta fali, evo te, da kurata žena s kratkom kosom i da nema ni sise ni dupe. I se zove Mildred. Pa jebo te, ono šta ima lepše toga. To već imam, zove se Daš. Kaže, evo ga, seljačinu, cura mora ima dugu kosu. Znao sam, dobro. Seljačinu, ljudi, šta mi je dar? Ali evo s druge strane, ovaj kako se zove, s druge strane neko mi zahvaljuje, kaže, konačno da neko kaže za kratku kosu. Uvijek ima ta neka tiha većina čiji glas se ne čuje. Maje. Jeste, najteže Srbima u Srbiji. Daško kosu drče. Strašno kakav užasan čovjek, on ne mogu da ne... A to stvarno, ovo nije problem kod ove žene, kako si, zašto si rekao da je ovo problem, znači nije... I said, spreman sam da snosim posledice. Ne, druga stvar, ja mogu da razumijem da se o tebi žena ne dopada iz nekih razloga, ja znam šta je to kod tebe, šta to tebe... Pličako, osjećaš... znaš ti koliko ima lepih alternativki s kratkom kosom koji slušaju Butch Cassidy? Dve. Jel mora i suknju da nosi? Sad ću vam mi pripišu ono što nisam rekao. Neka, spreman sam za svoju, spreman sam da snosim posljedice svog, kako bih rekao, pličaštva. Danas, spreman sam. Danas petak je, udrite. Razguzite ovog debelog čoveka, znači ovo što je rekao je stvarno nije u redu. Prvo, to nije tačno. Da. To ću ti reći iz nekoliko razloga. Mm-hmm. Kvalitetne umetnice znaju da se ušišaju na kratko, pa da opet ostane lepa. I lepa glava majkom. U ćelavi muškarac je lepa, ćelava žena nije, jel da to ćeš da kažeš?
Ovaj kratko posao kod muškarca, a to je drugi par rukava za Daška. Wink wink. Iako sluša sranje muziku, ne sluša Azru, radujem se Daletovom povratku. Da osetimo malo vatre u emisiji. Ova jučerašnja mlađi Đole emisija je imala ton radije Novi Sad iz 1988. Hvala, sve fino, kulturno, bez povišenih tonova. Nije to to. Mislim, ljudi da nije to. Dok su oni se ovdje zezali i bili ovaj, kako se zove, bili umereni i dobri, ja sam. Nisu oni bili umereni i dobri. Ja sam udrveno zgradi suda. Kako ti bilo gurno? Pa ne mogu da komentarišem ovdje do kraja. Znam, a jesi poprimio oblik suda dok si vidio? O, jesam, da. Mm-hmm. Svako poprimio oblik suda, pošto tamo imaš uvijek nekog besmislenog čekanja. Da. Bez obzira šta se desilo, ali... A bilo je besmislenog četništva. Znači, mogu da vam kažem da, za razliku od recimo kako sam očekivao, bit će brzo, koliko su mi rekli svi, ono, i tužilac, to bit će gotovo brzo, do nove godine će valjda biti presuda. Mm-hmm. Mislim, moj utisak je, a pošto ne mogu da komentarišem šta je tamo bilo dok se ne završi, moj utisak je, da, bit će, rekao bih da će to biti ono presto sve, ali mislim nikada nećemo političku pozadinu nećemo nikad saznati. Nećemo saznati, mislim nećemo saznati. Znamo mi da politička pozadina postoji, ali nećemo znati ko je, ko je taj što je dao pare. Sve, da, prilike, da. Sve što se desilo će biti da znaće se ko je, znaće se šta je i znaće se šta će za to oni dobiti. Ali... Naseo si, ha. Da. Ali mislim, znaš, što rekoše, ako nismo za ubistvo premijera saznali političku, pa nećemo ni za štangliranje mene saznati. Da, mislim, to je... Ali dobro je, kako žem, dobro je što se neće vući i vidi se neka rešenost sudije i svih, da bude brzo gotovo. No. Zanimljivo je da jedan i drugi ovako potpuno neovisno dedukcijom smo došli do izvesnih potencijalnih ljudi koji mogu staviti za toga, ali to nikad ne mogu dokazati. Ne, ja za to nemam nikakve dokaze, tako da ne mogu ni da iznosim javno. Da. Ali ovaj sve u svemu, da, kažem, prijatno iznenađenje da imam utisak da sudija i da uopšte sud ima da kažem, želju da se ne vuče. Pa tako da bi trebalo možda na ovaj godin da bude iskrat. Ja sam gotov sa svojim delom. Da, nema više, neće zvati biće još jedno. Mislim, bit će još jedno ročište zbog toga što jedan od svedoka ima koronu pa nije juče saslušan. Uh-huh. Ali, mislim, bilo bi juče poslednje ročište, ali će biti još jedno zbog tog čovjeka. Da. I šta misliš da će biti na kraju da bi će... Na, neću da uopšte da. Mislim, stvarno ne smijem to da radim, zato što je kad se završi, kad stigne, stigne, dobit ćemo ono kao što je bilo, pa ćemo onda. Ali za sad ovoliko. Samo ću reći Halle Berry, reći slobodno. Skunk Anansi je dobro, ja sam rekao šta sam rekao ljudi. Ne znam da mi navodite primjere da ja moram da ispadam još gori i da vam ne potvrdim ni za jednu i da samo kažem da, jako sam kod sebe u pravu. Ne, volim ja što si urodno, na početku emisiju radio svoje samoubistvo. Naravno. I to je onda, znamo, ja će misija biti dobra. Ja sam spreman. Odmah znaš da misija dobra. Ja svojim ničim potkrepljeno mišljenje uvek sam spreman da iznesem. Tako i zbog toga te i poštujem. To je nešto što je... To je jedino zbog čega te poštujem. Nešto što, ne, znaš što, ja sam u fazonu, ovo je moj lični ukus, a ukusima vredi raspravljati. Treba raspravljati ukusima. O tome jedino ne vredi raspravljati. Pa o čemu drugo? Čemu da raspravljamo o činjenicama? Činjenice su činjenice, ukus je varijabilan i može da se... Da može se priča. I zabavanje za raspravu. Šta ti radi? E, to je bilo jedan nevjerovatan dan. Pa ništa, pripreme jedno od većih snimanja ovog vikenda, imam dva snimajuće dane, tako da sam bio u materiji, malo istraživao automobile, malo zvao goste, glumce. Bilo je tu dosta materijala ovako, mogu ti reći, celodnevnog i nedostaje mi jedan, fali mi još jedan dan ove nedelje da se dobro naspavam, tako da vidjet ću. O, da. Ako uspem malo da uštinem između ovih pesama, stavit ću malo po dve, tri. Pa mlađo, koliko sam skontao, ili imaš, nemaš slobodan vikend? Nema ništa. Ne, nego da, ja imam slobodan vikend. Moje, ti imaš slobodan vikend. Da, ja sam juče, inače, da bi se malo relaksirao uh-huh. I ono, razbistrio misli, išao sam na kuglanje, išao sam solo na kuglanje, mogu ti reći mi jako prijelo. Pa naravno, znači, nemaš drugara. Pošto sam, otišao sam sat vremena da se nabacam kugle. Što miš držiš mačku? Otišao sam da se nabacam kugle sat vremena. Čovjek može da odigra 6 partija za sat vremena kad se dobro organizuje. Bravo. A kaži mi kako igraš sam protiv sebe, kao pobeđuješ sebe. Sam igraš koliko ću pojena napraviti. Pa isto koji kod je neko drugi tu samo igraš, mislim ako svako ganja svoje pojene. Pa svako svoje pojene, što gledaš koliko ćeš više pojena. Pa gledaš ako ćeš više pojena. I sta dva. I dva baci po dva. Mm. Mislim, znaš kako si igraš. Pa si se pobedio. Tako da, pobedio sam se, razbio sam se. Pa dobro kad sam igrao s debilom. Kad sam igrao sa nekom što nema pojma. Igrao sam protiv lika što nema pojma, pa sam ga rasturio, razbio sam ga.
I ovaj da i onda najbolje vrhunac, ovaj uveče odim kod vršnjačkog nasilja na probu malo da malo ja nemam bend, znači onda idem po tuđim probama. Majko moja. Uđem tako čujem kad ima prođem pored prostorije za probe, živim blizu jedne. S tim što ovo nije bilo blizu, osim što drugi kraj grada, tako sam bio. Do vršnjačkog nasilja dođeš na probu. Skroz do Brutal Studio. Jesi grupi boj. Da. Skroz do Brutal Studio, toliko sam ovaj kako ne si otišao bez toliko mi je zafalila, ovaj je super, da, da. Mislim da ima tri prostorije za vežbanje. Brutal Studio je najbolji u gradu. Dobro, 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 ovaj ima onu dobru atmosferu. Ima sve što treba. Ima onu dobru atmosferu udruženja rok muzičara iz Kosovca. Ima ovaj Pa to što je prosto dobro, dobra oprema, dobar prostor, a i dobro ima, ima taj punk moment. Možda izađeš tamo, važno, nije sterilno. Bukvalno možda izađeš tamo, uvijek biće, biće cugi, biće bendovi. Pa nije sterilno, a sve pod konac, dobro je namešteno, razumiješ, to je važno. I to je važno, znači nemam osjećaj da, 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 tačno znaš da mesto gde vežbaju underground band, nezavisna scena. Jeste. Vežba nezavisna scena I to je jasno, znaš, ono, nećeš se osjetiti sa frajlama, razumiješ, dok one izlaze. Ne dođu da vežbaju. E, to je, razumiješ, a je meni to važno, znači, malo je sebično. Jeste, jeste, ne, ne, apsolutno carski. Znaš, volim to, volim taj moment. Ja tako idem po gradu, pored studija za probe, I kad čujem neki band koji mi zaliči na nešto što mi se dopadne, ja uđem malo I pevam. Joj, majko moja. I onda mi ja ne kažu, ajde, dosta si pevam. Da, znam, za tebe sat od 2000 dinara. Ne, ja platim njima svima. Pa to ti kažem 2000 dinara, da tebi skuplje naplaćuje. Da, ja platim pa njima. Pa to, tebi, tebi skuplje naplate. Ono, da me malo pusti. Oj, oj, koliko košta da unutra pevam? Da, unutra pevam. Valentina Bošković I Brojska Rapsodija pre toga smo slušali Viagra Boyse I njihovu predivnu pesmu gde on I Lepa Brena I Jay zajedno to je ona iz Amy Land Sniffers ja mislim da, odlično je, odlično je. Igranje kuglama sam sa sobom pa Daško je opisao moj ljubavni život tokom korone I zašto tokom korone, ljubavni život tačka pusti daj šansu osuđuje se Daško Milinić na odlazak na snimanje koncerta Azre u Prištini za novu godinu Mm-hmm. Svi ste vi Ratko Mladić, majku vam, ja mi to ja vičem kad odvode. Halle Berry mi nije nikad bila privlačna, liči mi na neko staro drvo, ne znam ni sam. hvala na ovoj poruci, hvala na ovoj poruci. Kako da ne moram sve sam. Nije staro u školi moje ćerke organizovali online predavanje o vršnjačkom nasilju, pet predavača, a supruga I ja sami. Niko se nije odazvao od roditelja četiri niža razreda. Znači, nikom nije to bilo bitno. To ti ono kad rade, kao na škola s nešticima organizujem, da vidiš da ono, da, da nisu u društvu ne valja, nije samo problem ponovno obrazovanje I prosveta. Ove, ima neku traumu iz detinjstva s komšinicom, sladnom, trajnom, drugo objašnjenje nemam. Ove, da kaže, nikada, nikada nema sud zapravo želje da se išta vuče. To je percepcija koju svi prihvate, a koju zapravo nameće, nameće izvršna vlast da bi se diskreditovalo sudstvo. Mislim, moguće, ali istina je da se ostavlja mnogo ovaj, mehanizama, to ovaj, jedno je od strana uvijek da to vuče u nedogled, da se to često mislim, razvlači. Da se to često razvlači, ali da, verujem da, mislim, u sudije, znam, poznajem nekoliko sudija I znam da oni ljudi žele da to bude što pre gotovo. A zapravo, ako isto u našem, ako našem pravosuđu, ako u našem pravosuđu još nešto, postoji neka nada da kada uzmeš u to zgradu ćeš dobiti neki komad pravde, ona leži u tim sudijama, bukvalno samo u sudijama. Ne. Ove, Hoćemo da idemo u prošlost? Zašto da ne? Ajde, 7.40. Ajde. Danas je petak, sve nešto. Ja sam, meni je već 9.40. Da. Dogodilo se na današnji dan. E, a znaš neko zašto mi je Word? Teška je naporna sedmica, da, baš je, ovo je bio takav, ne, ne, pamtim već I, kao da su me tukli svaki dan, se osjećam. Ja, mater, ja kao da sam svaki dan dobio po, onako, ono baš na batinanje. Meni fali, znaš koliko meni fali, tačno 5 sati sna. Znači sad kad bi imao... Svaki dan. Ne, sad mi fali 5 sati sna da legnem I ne da ospavam. Potpuni znači, spavao sam baš, 3 po sata. Potpuni istrp, ono, 3 dana za red. Odvratni, ovaj, duševni nemir, onako, katastrof, baš mi je... Znaš da mi je ono, onako, Znam, ne, mogu mi pa mogu mi se da mi ne kažeš, ti damo anesteziju, da ti damo onu da. Anesteziju za operaciju. Da, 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 malo, da, ob, da malo da, da se obeznanim. Obomreš. Da obomrem, da, se, da. Da, ono da atrofiram, to mi treba. Znam. Sad sam ono, znaš, kao ona, ona žičana lutka, onaka, znam, grozno. Znam, šta je, neaprijatno je. Ja, mislim, lep sam ko lutka. 19. žičana, 19. lep sam ko žičana četka. Živčana. Kao živčana četka. Lep sam ko živčana lutka. Živčana četka. Žitana četka je nešto najpoganije na svetu. Žičana četka, bladi Tako hele. Pogana, stvar ne, znači... Ali rad, kad treba nešto žičanom četkom no. izdrljati je... Inače, znam slučaj da je izvesna baba novi, odbijala od sise dete uz pomoć žičane četke.
Pa ah, kako je? Eto, kako namisti na bracu ovog žića na četku. Žicu Šandrovca. I on, oj, oći malo da zvuku, vidi, op, žica. A, žica drva mi se. Više mi se ne si sa sisica. Žicu kako pogano. Iz Šandrovca. Kako je to? Šandrovca, da. Skontaš koliko je to, ono, koliko to je... A jel se ti sećaš? Koliko je to pogano? Sećaš socko pirotehnike sa paljenjem te žice pa se vrti pa prska? A ne ta žica. Žičana, to je druga stvar. Ona za ribanje, mislim. A za ribanje, znam, to nije to. To je ona tanja. Ona. Žičana četka je poganština koja izgleda četka. Kao iz pakla. Ne, govorim, ona je kao... Čime se što služi da se time roštilji iz džara. E to je žičana četka. Ima i to, da, a ima ono što je gorela kao velika prskalica, a to je bilo isto su metalo blato. To je neki aluminijum, ja mislim. Da, tako, čini se ne bi tako gorelo. Da. Danas je Međunarodni dan muškaraca. Ej, znači konačno nešto... Taj dan ono obeležava. Dan kad su muškarci ono dobili svoje prava. Pa konačno, kad su izborili svoje prava u osvit civilizacije. U ovom svetu ovaj, terora političke korektnosti. Ne možemo više, ne. Ne možemo, gledati ubi nas političke. Najteže biti muškarac u Srbiji. Najteže biti beli heteroseksualni pravoslavac u Srbiji. To je pakao živi. Sve protiv tebe. Međunarodni dan muškaraca. E, pa čestitam. 19. novembar. Ne slavim. 323. dan godine. Danas je svetski dan prevencije zlostavljanja djece. Pa nekako baš isti dan se namestilo. Da, do kraja godine imaš 42 dana. Te sam te pitao, si razmišljao, gdje ćeš za najlođu noć? For the most e, jedno pitanje, izvini. Sam prije što ti kažeš. Primetio si da nemam računar kod sebe. U a ne, što? Jedno pitanje imam. Ovaj što je za računar? Pa nije crko radi, nego me zanima zašto mi je blokiran Word da ne mogu da ga koristim. Zato što ti istekao, imaš onaj trial verziju, pa desi se to, ja vidim, Microsoft ima nekad pojačate svoje, možeš ga reinstalirati pa ponovo instalirati. Tu je ben. Znači skini Word, pa ga onda ponovo instalirati, s tim što moraš da uradiš onu modernu instalaciju, znaš kako sad ide, skideš se sa interneta, pa instaliraš, pa tamo podesiš onaj, predaziš onaj kod koji javlja Microsoft da postoji piratska verzija, pa se vratiš nazad na internet i onda, teže instalacije. Znači vraćam Olimpiju u upotrebu. Ne vredi. Na terasu pronaći ćeš garant 2 kod tvoje, na tvoje na svoje terasu. Pa moguće, onda ću nastaviti da pišem na Olimpiji. 461. godina je godina koja počinjemo istorije. Zapadno rimski vojsko je Ricimer. Nađe, Ricimer. I to kikinski Ricimer. Kikinski Ricimer. Proglasio se za cara senatora Livija Severa. Yes. Ne. Da je. Ništa to ne znači. A ti 1493. A da ti nemaš, sam moram ja da budem ovaj. Kako nemam? Christopher Columbo kročio na otok koji je nazvao San Juan Bautista i današnji Porto Rico. Juče smo rekli, Đulija, znači dva dana za redom. Kračao je dva dana. Da. 1608. Matija II. Habsburški okrunjen za Hrvatsko-Ugarsko kralja. 1796. Predvođen je vladikom Petrom I. Petrovićem, Njegošem, vladarem i gospodarem Crne Gore. Crnogorci su nak Rusima potokli Turke, a u bici je poginuo iskadarski paša Mahmud Bušatlija, koji sa 23.000 vojnika pokušao da pokori Crnu Goru. Mahmud Bušatlij. Pušatlija Mahmud, doviđenja, prijatlo. Znači, 23.000 vojnika se izduvalo kad su mu, Crnogorci napravili booby trap, odnosno ambush. Da, zamku za sise. 1816. utemeljeno sveučilište u Varšavi. Sveći dan Varšavskog univerziteta. Harao sam tamo 83 godina, naoružen vegetom i ženskim čarapama. Ja sam tamo došao i rekao, drage Poljakinje, vid vegete, vid najlonaka. Šta mogu dobiti za ovo? Vidi žvački. Pa možeš dobiti žvački. Šta možeš dobiti za ovo? 1824. Izvolite. Skupština Mehika usvojila ustav prema kojem je ta država postala neovisna. Čestitamo Meksikancima njihov vidovdan. A 1841. Osnovano je društvo srpske samosvesnosti. Slovesnosti. A to je svojim pečatom potpisao i potvrdio knez Mihajlo. Njegovi osvajači bili su Jovan Stevija Popović i Atanasije Nikolić. Yes. Kralj zaslađivača Stevija Popović. Apsolutno, društvo srpske slovesnosti, tad su Srbi postali Sloveni, ne znam. Jeste, kako, prije toga smo bili Perzijanci kao i Hrvati. Tako što mogu da zamislim kako neko iz mog razreda odgovara i lupi da je to tad bilo. Tačno mogu da zamislim kako neko na Balkan Info ima cijelu emisiju zasnovanu na tom zajebu. Pa da. Stvari kao malo bolje razmisliš, dobro si ovo rekao. Balkan Info je stvari netačno odgovaranje. Pa, tako, Balkan Info je jedno džinovsko netačno odgovaranje u školi. Ko niko ne prekide šamačino. Koje radi jako kreativni neradnik. Da. Odlično. 1866. rat Austrije i Italije posle 7 sedmica okončan bečkim ugovorom koji Italiji pripala provincija Veneto i grad Venecija. Bravo.
1881. Meteorit pao blizu Gross Libentala. Ja se izvinjam, jugozapadno od grada Odese u Ukrajini. Ljudi, kako me uvatio zev. U tri element break me uvatio sred rečenice. Ovo se nikad nije desilo ovako. 1906. Da. Radio konferencija u Berlinu. Prihvatila je SOS, I to ne bilo koji SOS, nego SOS od Mirođije kao međunarodni signal za pomoć. Da li hoćete da vam kao I svake godine tradicionalno otkucam signal za pomoć? Slad, naravno. Eto, sad ne znam da ste čuli. Ništa niko nije čuo. Triput kratko, triput dugo, triput kratko. 1916. Samuel Goldwyn I Edgar Selvin osnovali kompaniju Goldwyn. Danas je jedna od najuspešnijih filmskih kompanija na svetu. Mislim, otkupio je, ovaj, sad je Metro Goldwyn Mayer, otkupio od strane, beše, koga? Ko je kupio Metro Goldwyn Mayer? Vi Disney. Universal? Sad je sve ili Sony ili Disney, ne Disney, pojma. Moguće da je Disney. Moguće da je Disney. Ne, sad moram da googlam, sad me nervira, moram da googlam ko je kupio. MGM. Da, da, zapevaće Elvis Presley, dođi malo, dođi pa ga Disney. Dođi malo, pa me Disney. 1942. Georgi Žukov je pokrenuo operaciju Uran, Uranus, da, Amazon, izvinjam se. Još nije završena, piše da je merger pending, ali da je to, da. A to je kao prodaja Nisa, razumiješ? Amazon je kupio reka Amazon koja se sušila, by the way. Presušio. I rek stakon zavisnost, 42. Staljin, tokom staljinarske britke Georgi Žuko pokrenuo operaciju Your Anus. Tako je, tvoj anus koja je promenila tok staljinarske bitke. To je bio onaj ludački moment, carski, ima Indije epizodu o tome. Znaš Žukov Bubić? Žuki Buba na ruskom. Žuki Buba. General Maršal Bubić. Maršal Bubić. Đorđe Bubić. To je nevjerovatno. To je slatko. U bukvalnom situaciji kad su spali na jedno dvorište jedne fabrike u Staljingradu, kad im je samo to ostalo celog grada, mislim u cijele ove leve obale Volge, ovi su rekli, sada u protunapad. Idemo sad donosimo, pošto su oni su zapravo nekoliko dana utihnuli sa bilo kakvim operacijama jer su se ono nek suplajovali, gomilali, šta su mogli, tom jednom jedinom linijom su mogli da dovedu šta su mogli. I onda su to natrpali se u tom, ono, koja je trebila bila barikadi fabrike ili tako neka, još koja im je ostala jedina u rukama. Onda je bila varijanta, odatle kreće, onda idemo bukvalno, ono, I tu je bilo vojnik, jedan vojnik s puškom, tri iza njega, pa kada ovaj padne, ovaj drugi iza njega vremena bilo, već dugo vremena je tu bila bitka za svaku sobu. I onda kad se ovdje jednom iz te sobe jednu koju su ostali krenuli... Zgrade, bre, ono, bitka za zgradu, ono, kažem, ne znam koju... Kad su iz te letnje kujne u kojima su nagomilali poslednje snage krenuli i Boga bi trajalo to, oni su krenuli... Tri mjeseca njima trebalo da Staljingrad, kad je završen u februaru 43. Je bio ono, Nemačka, predala se 6 armija. A to bilo debelo, oni su upkolili ovu... To je bio neki februar 43. Da, pozivinu iza Staljingrada I ekipu koja nije mogla da stigne. Von Paulus. Šest armija se predala, mislim, početkom februara 43. Tako da, pazi, ako je ofanziva krenula s druge polovine novembra, gombali su oni tu 2 mjeseca. 1946. Afganistan, Island I Švedska pristupaju jedinim nacijama. Princ nije kronisan u Monaku 49. Velika Britanija na ostrvima Montebello pored severozapadne obale isprobala prvu atomsku bombu. A 54. 9 zapadnih zemalja odlučilo da zapadnu Nemačku primi u NATO. Yes. Još čvršće uključi u hladnoratnosko nadmetanje zapada I istoka. 61. Michael Rockefeller, sin njujorškog guvernera Nelson Rockefellera, nestaje u džunglama Papue Nove Gvineje. On the Kokoda track. 1968. Predsjednik Perua Fernando Terry oboren u vojnom udaru levičarske nacionalne revolucionarne hunte koji je predvodio general Velasco Alvarado. Da. 69. Astronauti Apollo 12, Charles Conrad I Alan Bean spustili su se na Okeanus Procellarum ili ti Okean Oluja, time postali treći I četvrti čovjek na mjesecu. Treći I četvrti čovjek, eto ti čovječe, znači to je, ali... 69. Pele postigo 1000. Gol na fudbalskoj utakmici protiv tima Vasco da Gama u Marakani u Rio de Janeiro. I nakon toga vratio Friz, je li tako? Da, Pele vratio Friz, naravno. 77. Sadat postao prvi vođa arapskog sveta koji služi da posjetio Izrael. Sreo se sa Menahinom Beginom I održao govor o miru u regiji. I 91. predsjedništvo SFRJ prešlo je na rad u uslovima neposredne ratne opasnosti, cijenivši da građanski rat na pomolu I da su takvi, kao takvi stekli uslovi
predviđeni ustavom predstavnici secesionističkih republika Hrvatske i Slovenije već su se isključili iz rada predsjedništva secesionističkih. Što se propustio? Da je pao Boeing 727-77 u Madeiri, poginulo su 30 ljudi. Talačka kriza u Iranu, Homeini zapoveda oslobođenje 13 talaca. Nemam. 13 talaca žena i crnaca. Ne, viš kako on zamislio koga će obustiti. 81. irski republikanci u zatvoru Mays u Belfastu obustavili protestni štrajk glađu protiv britanskih vlasti tokom kojeg je umro 10 štrajkača. We remember Bobby Sands, njega najviše, ali i ostalih, Patty O'Hara, Martini. Bobby Sands, Martin Hudson, Ian Dougherty, znao sam nekad svih 10 da nabrojim, kad sam bio mladi irski republikanac, sad sam zapamtio još 5. 1985. hladni rat u Ženevi, se po prvi put susreli američki predsjednik Reagan i Gorbačov. 90. Milijovani mi mili vili mamivni viliju odrzat Grammy jer nisu rabili vlastite vokale na albumu Girl, You Know It's True. Jer njima ali nisu njima rabili Marija. Vlastite vokale. Jer njima bila ona Marija kao što peva. Marija Mihajlović, Mihajlović. Koliko je dobro, nisu rabili vlastite vokale. Molim te da se tako govori za nekog ko samo peva na playback u budućem. Tako što je teško krlažijanstvo. Da mili, vanivili, minivili, mi nema ovi... Nema dobro glasi. Ne, bi jako, dobro, jako bi bilo dobro da se sad nađu neka dva lika i da održe koncert i kažu ovo je Mili Vanili Reunion. Svi niko ne zna ko je zapravo pevao. Ma znaju, Kosova, mislim što zapravo pevao. Da, niko ne zna kako izgledaju, to kažu. Neka dva tipa samo krenu napišu Mili Vanili Live in Concert Reunion i tako neka dva, ono obično nekako. Pa ovo nisu oni potkaz, pa jesmo, to smo mi. Može samo Mili i da nađe nekog Vanivili Vilimija. Možda je, možda je Vanili, ovaj, kako se zove, pevao, a Mili nije. 95. je predsjednik Makedonije Kiro Gligorov ranjen prilikom ovaj atentatu stvari, jesu ne uspjelog. U Des Moines, Iowa, SAD, Bobby McCoy rodila sedmorke. Sedmorke? Da. Blakeove sedmorke. 2002. Turski sud formalno ukinuo smrtnu presudu ženu vođi kurdskih pobunjenika, ovaj, ođalan uhvaćenom 1999. i ubrzo ovaj, osuđenom za najtežu kaznu. On je čovjek da, koji... Ođa, Abdullah ođalan su preinačili na ono šest doživotnih robija otprilike, ali kakva je to faca? I PKK su takve njuške. Znači, živio nezavisni Kurdistan. Alarm sa Daškom i Mlađom. Sve vas koji ne slušate na podcastu, mrzimo. Alarm sa Daškom i Mlađom. Novosadski blok u 7.57. Novosadski blok zvuči kao neka jadna Novosadski blok zvuči kao neka jadna lista na izborima lokalnim koju je vlast napravila da bi imala još jednu listu. Jel da? Mi smo Novosadski blok, nešto novo, potpuno drugo. Ne, baš zvuči kao... Potpuno drugo, nešto u politici. Ne, a ono je SNS prevara. Studentski radio je napravio svoj Novosadski blok. Novosadski blok. Ali, ili nosi vas zvuči nešto nešto sa radio 021. Može tako. Ali ovi smo eto našli ovi, da spojim dve pesme da bi imao Daletovu minutažu. A da, bi, a da bih imao ovaj, moju radost, tako jeste, eto, da sam pustio jeste, sam jeste. I boje, i koje sam čuo od koje. Ej, i... mlađo, LibreOffice. LibreOffice, M bolji, M džaba. Piti krud je za Word, on garantima neku free verziju ili šifru za skidanje. Garantima. Ove, kad sam vidio da napiju 3 stepena, odrekao sam se do ručka, samo da ne bi morao da izlazim napolje. Svaka čast. Žičana četka patentiruje Jure Francetić. Pa da, stvarno je ono ustaški ovaj, proizvod. Ta četka treba muralu u Njegoševoj. Žičane, da. Ovej, mlađe, ste gledali delegaciju izbe? Joj, zašto mi to govori? Kako mislite da, mislite da mlađija nešto tako nismo videli? Šta mislite da mi to ne... Kako mislite da ovaj čovjek i ja već tako nešto nismo videli i iskopali sebi oči? Ovej, pa onda ovako... može li za nas koji smo propustili da nam objasnite šta je to tri element break i Schopenhauer? Da, tri element break, evo sad ćemo objasniti fazon za vas, povremeno iz jednogodišnje objasniti naše stalne fazone. Pre nego što smo nogirani sa ove, konvencionalnog radija, da, mi smo imali trening. Imali smo trening ove, koji nismo hteli. Autogeni trening koji nas je ovaj, koji nam je trebao zapravo da nas nauči kako se formatira radio, u stvari kako da što robotski budemo da što manje pričamo i da što više gluposti ponavljamo. I onda su nam rekli da nikada da nikad nije zgoreg, da je uvek dobro odraditi nešto što se zove three element break. To je kada glup voditelj koji nema šta da kaže, kad glup voditelj koji nema šta da kaže i upadne jednostavno u vrzino kolo svojih glupih nemisli koje mu ispadaju na usta, uvek može da se izvadi kao Ana Brnabić retard kad ne zna šta da kaže. Ona nema three element break. Ona ne zna. Pa da, nije nisu rekli za te za three element break. To se piše 3 EB kao 3 trojka s brojem, a EB slovima. I onda to na ćirilici
ovaj, to izgleda kao zev. Tako I mi je. Smo skontrali da to kao kad se zapričaš pa ti se zevne, kao slobodno zevneš u programu. Slobodno radi tri element break. A zapravo su ono vreme, temperatura I šta slušate. Ono, da, tako da, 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 da. Tri elementa ono, od kojih se sastoji dom, komercijalni radio krug, beskonačnog ponavljanja, to tri sranja. Da. Dobro, nije Schopenhauer... loše reći šta slušaš, majko. A Schopenhauer je... smisla. I reći koliko je sati, to je da čovjek vozi kola pa ide negde sluša. Ali ovaj ali naš kad se zasniva ne, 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 kažu kad se ceo radio ne kaže šta se ceo radio zasniva vi slušate AS FM to je element break kad se ceo radio zasniva nešto na, dajde na tome, da, da, da. Bilo bi lepo da kaže šta slušao pa, iako to si to lepo, slušao da. Pet puta u satu pa si to već zapamtio au da this girl is on fire ako nisi zapamtio znači treba ideš kod lekara ono. A I ako si zapamtio treba ideš kod lekara jer ti nije dobro a Schopenhauer je izraz za show opener show da. Opener je ono čime se počinje sat ona, da, ove, misli, ove muzikice koje imamo na punom satu koja je drugčija od našeg inače instrumentala to je, vidiš te neke moram da priznamo da neke elemente koje jesmo tamo na onom starom radiju naučili koristimo I dalje pa ali koristi... to nismo naučili od ove dva prevaranta pa ne radi se o tome, to koristiš zato što da bi što više ličio na komercijalni radio s kojih smo nogirani dobro, dobro, ne kažem te neke stvari koje se mi držimo I dalje a liče na običan radio su tu zato što su dobri naš radio bi treba da zvuči kao radio koji ste vi na koji ste vi nabasali čačkajući po stanicama. Skaska, čačkajući po skali interneta. Da, po skali. Lupali je, tako prstima po tastaturi I slučajno uključili Daško I Mladija tačka coma. A meni to tako zvuči. Mi smo AM radio. Tako da to je. Tri element break, odnosno Zev I show open hour ili ti show open. Sam ja to čula boje, ali sljedeći obojeni program izražen je ovaj verbalni protest u studiju, ne brinite. Ma, dobro. Nije prihvaćen. Mala zanimljivost u Morzeu, a zvuci tačka se izgovara sa ti, a crta sa ta. Znači ti, ta, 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 ti. E, tačka je ti, pa kraće je, da, ali kao ta traje duže. Razumem. Zbog likova poput Marije Mihajlović, marihuana neće biti legalizowana. Ona je u ekipi koja se bori za legalizaciju. Mm-hmm. Svi nas vide kao ludake koji ne veruju da virusi postoje, ali što riba ima glas. Opa, boje, šta vam se desilo? A da, ne može Red Union Mili Vanili, jer je Vanili izgubio aromu I otišao u kolače. Mm-hmm. Opet sam tinejdžerka. Da, sad se uključio boje, ali ovo opet Daško nije došao. čekaj, kako boje, a Daško je tu? Dobro, izvukli ste se Delimanosima, mada su I meni boje, okej. Okay. Boje super, ben. Kaže, tako jedan od braće Kozić iz grupe Ruž nije rabio svoj instrument, mislim, basista je bio antitalac. A nešto mi palo na pamet. Gitarista je bio apsolutni sluhista. Da, ali nešto mi sad palo na pamet što se tiče ovog dva benda koje sam pustio jedan za drugim. Pa me zanima, nije li još jedna poveznica između tih bendova, nije li jedan od članova Delimano se neko vreme čak I svirao u bojama. Delimano se nije. Dule se svirao malo u bojama. Ja ne znam, to nije. A? Radule je svirao... Zagradi boje. Radule boje... Ne, Dule se nije svirao u bojama, koliko ja znam. A, možda. Kad bi to moglo da bude? Možda? U meni to tako nešto isto poliva. Kao ne, nego je Dule se autor legendarne rečenice kad objašnjava nešto u tekstu. I tada Radule u Zagradi boje. Da. To je moje omiljeno objašnjavanje ikada. Dobro, svirali su Raša, svirao je Radule, ima svi koji svira u bojama. Ne ali ne ako mogu... sluša slepi hroničar na vaske scene Šima, da, neka Homer sigurno naš, zna, sigurno naš Homer, pa on verovatno zna, verovatno si u garan zna. Meni tako nešto ostalo, možda sam stvarno utripao, ovo već nisam siguran. Idemo u rođendan. Da, može. Na današnji rođendan je Goka Shivabara, 104. Japanski car 1464. Rođen pa go. Charles I. 1600. Rođen go. Rođen go, da. Eustachie Lasor, francuski slikar 1617. Lomonosov 1711. Ruski znanstvenik te pjesnik. Tek 1833. Kod mene. Ja imam I 31. Kada je rođen James Garfield, predsjednik SAD, pa onda William Diltaj, nemački filozof, istoričar, sociolog I psiholog. Ajmo Diltaj malo to. Diltaj. Charles Camille Saint-Saëns, francuski kompozitor, pijanista, dirigent, orguljaš I muzički pisac. Muzički pisac mi se jako sviđa. Orguljaš. A kad se sretim njegove... pa započnu te svoje orgulje. Sahrana lutke. Aj, majko, znaš ti kako je moja drugarica? Mi smo imali crtanje u okviru muzičkog duče djeca, smo imali jednu svesku u kojoj smo crtali ono što čujemo kad nam pusti klasično djelo. Jel crtala sahranu I lutke? Meni, tu sahranu lutke, ja ću to pamtiti dok sam živ. To je kao u onih horror filmima kad deca crtežima predosjećaju nešto ružno. Aju, šta je ovo? Kako je nacrtala? Neka dva popačića gliše koji drže one na konopcima kovčeg u kom se onako vidi lutka onako majko moj znaš kako je to jezivo bilo nije, mislim svi su predskazanje malo predskazanje bilo bi još možda jača fora da nam učiteljica nije rekla kako se zove delo koje slušamo to bi bilo žluđe a ovako kad čuješ kako se zove pa svi naravno se povedu time što čuju pa mora ali, tako onda je horror film ali Dragana je nacrtala tako sa puno onako onda je krenula ludački da boji to nekom smeđom ove kako se zove
ovom bojicom drvenom, da je bilo ono, stani Dragana, stani, zaustavi se, ali imaš kod kuće neki problema. Probit ćeš papir. Da. Joj, majko. 1839. Emil Škoda, poznati češki industrijalac. Mm-hmm. Richard, Emil Daško. Ave, Škoda. Mm-hmm. Richard Avenarius, nemački filozof. 1888. Jose Raul Capablanca, ili poznati kao Juan Antonio Capablanca, puca u gornji desni ugao, čuveni rukometaš koji je ovaj, najvećeg protivnika u Azizu Bešlagiću rukometnom golu. Bravo, raznodbrana Aziza Bešlagića da, protiv Juana... Antonio Capablanca, poznati kao Jose Raul Capablanca. Da, inače kubanski šahist. Kubanski šahist, jel. Ne, kažu jedan najveći šahist, možda čak i najveći šahist. Najveći, mislim da ima 2.10. Ima 2.10. Uz Laskera, Štajnica i tako. Kasparova i Fišera, svakako jedan od pet šahista za koje sam čuo. Nina Bari. I Svetozar Gligorijevića. E, čuo, Nina dosta Bari, Nina ništa ne prži. Ništa. Nina Bari, ruska matematika. Evo Blanšira i na Lešo ga odradi. Na Lešo. Karl von Osijecki. Kapetan Lešo. Kapetan Lešo, čuo, kuvar. Ja bi se, to bi bilo, moje bilo kao ovaj kuvarsko ime, da sam neki, da sam neki kao šef superstar, zvao bi se show Kapetan Lešo i sve bi bario. 1911. Prije dođe neke lepe. Lešo je prženje, smo rekli. Ne, Lešo je barenje. Ne. Rekli smo da je Lešo je kao dinstanje. Pa dinstanje nije barenje, pizda mu materina. Pa to je skoro ko barenje, bože. Pa kako misliš skoro barenje? Pa samo na luku. Pa to nije barenje, barenje je kad staviš u vodu i kada ključa voda i to je barenje. Pa dobro, nije ni prženje, majkom, ovo je baš prženje. Ovo je ukuvava, Lešo ti bude raskuvano, ono. Bude ti onako ono off the bone, razumeš? Ako se stavlja na zapršku i ako se zapržava i ako imaš pre toga zapršku... Pa ne znam da zapršku, mislim da je samo na lukaci i, ovaj, lukaci to. I na ulje. Ono, ali da se, ali se onako pok, da, znaš da se onako dinsta. Znam dinsta se, ali ono, znaš, to nije, da je kuvanje je potpuno suprotno od dinstanja. Najbliži izraz je dinstanje. Lešov. 1889. je rođen Vasilij Konstantinović Blücher, sovjetski maršal. Pa Bora Baruh. Baruch Minhausen. Jedan od braće Baruch. Louis Aragon, francuski pisac. Inače, slikar i učesnik narodnooslobodilačke borbe, mislim na Baruha, ne mislim Baruch. Na ovog, da. Pa onda 1917. je rođena Indira Gandić, indijska političarka, premijerka Indije, sećam se kao klinac prvi put sam video sahranu na indijski način spaljivanjem pokojnice Lešo. Kada je preminula, da. 1910. Luku, jednom trenutku. 1910. Adrian Conan Doyle, jer to sin Artura Conan Doyle. Koje godine? 1910. mogao bi biti. Adrian Conan Doyle, mislim da je on njegov vambračni sin. Zašto sam sad rekao da je vambračni, zato što zvuči kao da im više autoriteta zvuči. Ne, zvuči kao da zda pametnije. Kada, kada lažeš, dodaš neki dodatak koji će... Vučić klasika 0,03%. 0,76. Ono više niko se ne... Nema veze što je kompletna stvar izmišljena. Svi se u sredstvima na to da li je detalj tačan. Da. A što je cijela stvar izmišljena, ono... Indira je rođena, ja se nje bojim, evo ovo sliku, sad kad se vidio, ovo je Dave Enjan sliku, ustrasno se. Strašen Rajko Mitić, 22. Jugoslovenski futbaler, igrao za BSK i Crvenu zvezdu. Za zvezdu odigrao 580 utakmica. 1922. Branislav Šoškić, diplomirani ekonomist, profesor ekonomskog fakulteta u Beogradu, predsjednik društva ekonomista Jugoslavije, Kristijan Švarc Schilling, nemački političar, 30. godište. 25. Zygmunt Bauman, poljski sociolog i filozof. U, Žiže Stojanović, srpska glumica. Glumica Žiže Stojanović. Svi znamo kada je drug Prle doleti, ženu četnika. Tako je. Usamljenu. Larry King, 33. umro. Larry King. Kad je umro se nedavno, tako? Lekin, 2021. Da, umre skoro. Bob Gibson, igrač bejsbala. Ljubiša Samardžić, 36. godište, rođen na današnji dan, glumac, reditelj i producent. Jeste. I odličan glumac i što se tiče rediteljskog i producentskog posla, to mi je bio katastrofa. Nijen taj film mi nije bio dobar. Boga mi, tanak reditelj je vrlo. Ja recimo nešto ja ne znam. Znam za sukob između njega Balašević. I familije Balaševića i ne znam ko je šta snimio. Ne znam za sukob familije Balaševića. Pa nisam pogledao ni onog Vasu Telečkog, ni kao Rani Mraz. Kao Rani Mraz i Balaševića, jesam stiže Dunjo moja je Samrđić. Da, jedan drugi su sranje. Jedan drugi su sranje, a mislim, ja znam za sukob porodice Balaševića svima. Da. Ne znaš taj slučaj. Ted Turner, magnat, osnivač CNN, medijski magnat, osnivač CNN-a. 42. Kevin Klein. Kako Kevin Klein odvrtni izgleda? Nikad nisam vidio da je on ovakav botox man. Jebote. Ja ne znam, ja znam samo za glumca Kevin Klein i obožavam ga. Juj, evo te jezivo. Ne, ovo je Calvin Klein. Kevin Klein je onaj super brka glumac, su ga volimo svi. A ovo je Calvin Klein. A meni piše Kelvin Klein. Da, može Kelvin, ali je Kevin. Ovo je Kelvin kao mera za temperaturu.
Kreator je Kelvin. A on je Kevin. Kelvin. A, ovaj a glumac je Kevin. A Kevin je glumac. Da. 1953. Robert Adam Beltran. Mm-hmm. Glumac najpoznatiji kao Chakotay u seriji Star Trek Voyager. Chakotay. Star Trek Voyager. Samo da vidim njen Chakotay. Voyager. Da vidim Chakotay. 57. rođena Ofra Haza, pevačica, jeste. Nama najpoznatija po... Po ovom duetu sa... Sisters Temple of Love. Da, verzija 92. Alison Janney, zapadno krilo glumica. Ne bi mi kad kao neko kao... Ne, 61. Kad su kao, sad ćemo slušati Ofra Haza solo. Nećemo. Nećemo, ne. Ona valja samo... Temple Inače ne. 1961. rođena... Nisi dao šansu. Di nisam. Marpe. Slušao se ovo Ofrahazo. Sam ja odrastao 90-ih u Novom Sadu, jer bilo alternativki koje to slušaju. Jesam hteo guziti. Jesam morao slušati Ofrahazu. Ofrahazu. A molim te, ja nisam slušao Ofrahazu. Koliko mi je mladalačkih erekcija za uvijek upropašteno time. Ali si trajao. Ali sam i naučio sam da trajem. Da, traješ. Ali zato ja mogu zamislim Ofrahazu kako peva i mogu cijelu noć da guslam. 1961. Margaret Mary Emily N. Hyra. Poznati kao Meg Ryan. Kao Meg Ryan. E, on igrao sa Kevinom Kleinom u filmu Francuski ljubac. Jest, recimo. Jest, jest slatko. Bogdan Venta. Pa onda godinu dana poslije nje je Jodie Foster, američka glumica, rediteljka i producentkinja, odlična glumica. Radmilo Mihajlović, bosanski futbaler. Mm. Pa zatim... Laurent Blanc, kako je taj momak skače. Laurent Blanc. Laurent Blanc. Jason Scott Lee, američki glumac, 66. godište. Igor Pamić, 69. Vladimir Radmanović, srpski košarkaš. Ja za ove ljude stvarno ni za koga nisam čuo. E, Adam Driver, rođen 83. godište. Više njega, na primjer, nemamo. Zato imamo Kaneda, Farida i... Adam Driver je jedan od najboljih mladih glumaca, ja moram da kažem. Jeste, meni je jako smiješno. I kad sakrije uši, kada ovaj... kad nagruva kosu i sakrije uši, bude i frajer. Kad John Oliver je I'm gay for Adam Driver. Mm-hmm, znaš on njegovu čuo. Pa stalno ide gledano. Kad kao zove, napravi se onaj skeč, da njega kao stalno zove i dahće mu. I onda Adam Driver zove njega i kaže, molite, prestani to da radiš. I kao, bih hteo da me još malo grdiš. Jako dobri, to su jako dobri momenti. Dobri debili, odlično. Da, i mislim da se kupim da imam u šopu majicu gay for Adam Driver. 490. Dobri, Adam Driver, dobro glumac. Ja sam njega prvi put gledao u nekoj seriji. Girls ili tako nešto, Ingrid, tu se on pojavio i tu je baš ono imao uši za pasulj i posle sam ga u nekoliko navrata vidio baš dobar glumac. Često 98. umro Papa Anastazije II. Mm-hmm. 1492. umro njegova sestra je dobra glumica isto. Mini? Da. I Miki. Pa, šta ću sam za Miki, to je bilo baš smešno. Mm-hmm. 1492. Ne, to je muž bilo bi dobro. Mm-hmm. Umro Jami. Perzijski pjesnik. A dobro da nije ova naša. Zamisli Umbra Jami, 1492. Nije stigao da čuje da su otkrili Ameriku. Mm. 1630. Velibor, ja nemam, ja tek imam 1000... Johann Scheindt, pa onda Thomas Shadwell. Mm. Franz Schubert. Shadwell, na. Sjetiš filma ID? Da oni navijaju za Shadwell Football Club. Ne. Kako se sjećaš ID? Taboravio. Dva pandura koji idu undercover u navijačku grupu pa im se dopadne pa postanu mentalni navijači. Znam, pogledao sam to. Kakav je to? Gledao sam, dobar to film, je to okej film. To je dobar film. Najbolji film u svijetu. Jeste. Onda ovaj, kako se zove... 77. Velibor Gligorić, književnik, pozorišni kritičar, 2014. Mike Nichols, američki reditelj. I 2017. Jana Novot na teniserka je preminula. Da. Franc Petar Šubić rekao. Jesmo Emu Lazarus rekli, jesmo rekli ovoga... Rekli smo. Mike Nichols, da, Jana Novot na jeste. Što boš tuga, ono, prerano otišao. Dan kad je tenis zastao. Tako je. Kakva stvarčina. Paul Morphy, najveći šahista svih vremena, posle svi ostali, a tu i Mihalj Talj, to njega znaš, on je to onaj predsjednik kućnog savjeta sa manjačkim pogledom, on je sa prebačenom palačinkom preko glave, što izgleda kao da jede cigarete. Po zvanicom, rangovnom sistemu i bodovima, Magnus Carlsen je najbolji svih vremena, kaže naš eksterni stručnjak za šah, Galeb Nikčević. E, hvala druže Galebe, ali što se tiče ja stvari koje ja znam, a to da je Dules jeste svirao u bojama, kao što sam ja i... A potvrdio njegov biograf Ilija Žiđa. Drugarica Ilija Žiđa. Njegov nezvanični, zvanični biograf. Nam je potvrdio da je to tačno. Tako da, to što sam ja nekako... Ja sam napravio poveznicu... Osjetio. Ja sam nesvjesno napravio postruku poveznicu. Znači, ne samo da sam stavio dva novosadska benda, nego sam čak i jednog člana tih bendova povezao. Ja uopšte ne mogu setiti epizoda. To je moralo biti u onom periodu kad smo se ono intenzivnije družili.
je ti si jedan, o, to je bilo ranije. Mogla bude? To je bio početak 90. Misliš? Pa da. Početak 90-ih su bili miti sesion. Pa bili su 89, 90, 91. I misliš da to vrijeme bilo? A to je bilo neka 90, recimo druga. Pa Radule... Raša je negdje došao 90... Pete, Radule sviru bojama na onom albumu što su svirali u, snimali u Holandiji. Pa snimili su brd sve u Holandiji, otkud znam koliko su snimali u Holandiji. To, on je to Radule 92. E, tako nešto, bojama. Da. A Dule si je možda svirao, recimo, 93. A to bilo samo nešto live, misliš da snimili nešto snimali? Nemam pojma. Ma bilo pet proba. Nisu oni ništa ni snimali. A bilo pet proba, nije snimali. Slabo i snimali. Možda snimili neki spot. O, da. Možda i ništa, nemam pojma. Ove... Ali eto, mala zanimljivost. Kaže ovako, posle politički korektnog pederskog krvarnja iz ušiju vratio se nedebeli fala kuratosti. Želimo meč Galeb vs. Kum Steva. Daj to da organizujem. Galebe, prihvataš li izazov? Da li ne? Da organizujemo meč. Galebe, pak, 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 čujem da ne prihvataš. Galeb se pretvorio u pile. Kada je čuo. Ne, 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 čekaj, čekaj. Ovo to bi bio meč stoleća što se tiče nas reto sa ono. Znači, Kum Steva, ženin Kum Steva. Ženin Kum Steva. Čovjek koji govori malo, a roka, rokira brzo. Ali samo, znači, koji, raz, koji govori šahom. Koji govori šah, koji samo kad... On pomeri figuru, ti znaš zna da gladan. Reči, on zna dve reči, kaže, šah i mat. Tako je, on zna samo jedan. Pošto šeh i šuh ne najavljuje. Tako je. Galebe, ajmo da vidimo. Ja taj, sam taj sketch Johna Olivera sa Adamom Driverom je nešto najnebesnije, svako treba da pogleda. Odličan glumac u svakom filmu, osim novih Star Wars, ali ti filmovi su sanje, pa se jebi ga. Nemojte to da gledate, nemojte to što gledati to. On je to čovjek radi za pare. Glumac je, prodaje sebe, neki igra u Star Wars ima. Na kraju kraja, zakažemo humanitarni meč, ovaj, nakon svog završenog pimpovanja lopte, da. Za koji sam siguran će desiti, a onda, onda zakazujemo, zakazujemo humanitarni meč Galeb vs. Kum Steva. Ne, mora meč za mene da se oporavim od pimpanja lopte 100 puta. Prema humanitarni meč, da zaradimo ja novac, da ja mogu da idem na može. Ti ja smo, kao što je nama Branko Borota došao da ovaj, komentariše kuglanje, kuglanje može. Tako ti ja kao dva sovjetska ova radio voditelja ćemo da sedimo sa strane može, može. I igra se. A, samo da vidimo da li prihvataju obojica. Mm. Za sad smo napravili, organizujemo meč s tim što nijedan igrač nije rekao da hoće. A slušaj, sam smislio projekat za Galeba dobar, da ide random po, u proleće po klupama na keju. I da se zove proljeće Ivana Galeba. I proljeće Ivana Galeba i da lovi matorce koji igraju da ih razvaljuje. Znači, kad igraju matorci da uleti unutra, da se na brzinu snimi jedna partija i ide dalje. Ženja nauljen u dubokim belim gaćama ide okolo sa tablom i nabije meč kao one ribe sa boksa. Znaš, kao, kako, se, kako se odigra potez? Ženja nauljen. Ženji nauljen i nokturno da, najavljuje. Izađe sa tablom na kojoj piše šta je odigrano. Znaš, kao C na H4. Može, može, može. Radi, ne može. WC na H4. WC na H4. Znači, moj, može, može. Ovo je jedan od projekata koji treba organizovati. Meč. Mm-hmm. E, idemo, kaže, kao, kasnije se uspava, evo pesmica za jutro, je moj Daško Fražu sa Kube, nacistima prosućemo zube. Ima spot, i to sam ima pogodio. Ima spot. Pa koji sam ja car, bre, čoveče. Dobro. Znači, znači sada sedi jedan, ne znaš da je ovaj svirao i da ima i spot. Ima i spot. Da, da, prijatelju da. Moj, dale, prijatelju moj, mošnice ti ne radi baš sve. Znači, Daško bi volio boje da su Instagram uše. Sve bi ih zapamtio, ne, pa i Dule sam u njim. Voleo bi, samo da ima dugačku kosu. Dule kad pusti dugačku kosu, najbolje. Biće, znači, biće pimpovanje, samo da dobri čovjek nađe odgovarajuću loptu. Pa ne mogu, nemam odgovarajuću loptu. I... Čekaj, jel može, mlađe, jel može da. Tango Adidas lopta za svetska prvenstva, jel ti ta odgovara? Ja ću te kupim krvavo zarađenim parama. Ne, ali donesi je ovdje u studiju. I da, da dobit ćeš pravu Adidas Tango loptu. Mogu malo da, da. Ali nosi je kući, mislim. Da, da, dva, dan. Da. Pa dva nosi, dana mi treba. Sad dva od jedna. A jebo ti šta hoćeš dva dana? Nosi je nedelju dana kući. Aj, ne, za nedelju dana ću ti 1000 otpim poveća. Nemoj, nemoj, za nedelju dana 100 komada. Evo, ne, može. Menjam, menjam, na 1000 poveća. Po nedeljak ti da. Donosim loptu. Može. I daš mi nedelju dana. Jebem ti život košta 4000 dinara. Ajde. Da, ja mi zbog nemoj plaćati, neću. Neću. Hoću dobiti. Kinesku loptu mi kupi. Pa ćeš mi dati 100 evra kad izgubiš, vratit će mi se. Tako. Ti jesmo su 100 evra kladili. Da. Da, ali 100 evra da uplatim u nekom nešto za neke bilo je nešto. Ma može, nema problema. Tako da. Govore, al ne, nije bilo tako. Ovaj ako se ja, al ajde, možda jesam već zaboravio. Da ne bude. Ne. Dobićeš loptu koju si igra svetsko prvenstvo. Da plaćaš 4500 loptu za tog sranja. Ovaj uzmi kinesku loptu, bre, ono. Nemoj posle da se žališ da je špil bio star, da je previše pio, da si previše pio, da te poneo žar. Ja ti rekao 100 će biti završiti u tvom dupetu. Ne, znači 99, a ti da čekaš namešteno. Razguz. I razguz, razguz i stota da, ti, da, ti, da, da te rokne u guzicu. Dobro. Ove,
Vidjet ćemo da li Galeb dobro igra. To je kao Dale da ide po krajevima i izaziva ljude jedan na jedan basket. Da, joj, nemoj, nije to ćemo, tako. Ćemo, ne, ja mislim da... Ne, Galeb voli šaki, pazi, Dale ne voli basket. Pa da. Nije bila kakvu drugu loptu. Tako ne, da. Moramo meč Stolića, kum Steva vs. Galeb da organizujemo. No, to nije loš. To će biti nešto najbolje na svetu. Dosta, dosta. Ulaz se plaća humanitarno, naravno. Mm-hmm. Idemo da, ovaj, što sad ide? Mikroklima. Kaže, Tilda nije lepa, Adam je lep. De Adam lep, majko božija. Znači, kad smo mi rekli da je Adam driver lep? Ja sam rekao da je Adam dobar frajer. Ja nisam ni to rekao. Pa evo ja kažem. A čekaj, pobrkali ste. Znači, ovaj, ja tvrdim da je ružna Tilda Swinton, a mlađa da je da. Adam driver. Ovaj, ja meni su oboje ružni. Nije ružan. Meni su oboje. Driver, ne kako nije ružan, bok te jeba. Nije ružan, ružno, nije ružan. Meni nije ružan ni ovaj, kako se zove, Vincent Cassel, mislim, nije on. Vincent Cassel, kako se kaže, nije ni on ružan. Nije ružan, ima ne ružan. Nije ružan, brate. Kako ne klempav je ružan je? Pa, kad se očiš na čelavo i ono kad je ono... Mlađo, ružan je čovek, samo što to nije... Ružan, samo što ima nešto, ponovo ti kažem, faca je. Nije to ružan. Je nešto sasvim deseto. To nije sasvim deseto. Kako nije? Pa nije, jebe mu mater, nije. O Bože, koliko ima ružan čovek? Ružan čovek je onaj lik što su ga uhvat, Tocilo. To je ružan čovek. To cijelo lik što su ga uhvatili sa heroina na selu, što ima malo lice, ogromnu glavu. Adam Driver ima ružno lice, čovječe. Nema ružno lice, ima nonjaru. A jebe mu mater, ima nema. Ima klempav je, ima miši. Klempav kao neki jeste. Ružni miši. On. Nije ružni miš, jebote. No. Nije takav. Ja vam kaže, zavisi kako uhvatim. Oni mogu da ga, možda se nafrajeriše samo tako. Pa mislim, može i Tilda Swinton da bude, ne, oni su glumci, majko, ali kao kad ih ono... Pa, kako može da bude? Ribom? Bottom line je ono da su... Pa nije ružan, jebe mu mater. Onda lepota je kao i kad rakte u oku posmatrača. Meni to nije ružno, tebi je ružno, pa sad jebi ga. Tebi je ružna žena s kratkom kosom, meni nije. Nisam rekao da je ružna. Da ona, nisam rekao da je ružna žena s kratkom kosom, što mene to ne loži. To je drugo nešto. Dobro, mislim. To je drugo nešto. Da, ono, hoću ti kažem da je, ovo nema veze sa tim, mislim da je... Ovi... Adam Driver klempav je mačak s Twittera. Adam Driver nije ružan čovek, jebe mu mater. Nije... On je visok i odmah je frajer. A nije što visok ljudi, nego ima, ono, ima neko kad je faca, jebate, ono, šta je mama... Adam Driver možda glumi... Nije ružan čovek. Možda glumi Bojacka Horsemana. A igrao je, bio je ružan u, ovaj, kako se, u mržnji, mislim, bio debil, igrao debila. Kad treba da igra frajere, bude frajer, mislim, tako da ne... Ne radi se o tome. Oboje ružni, ali su face na svoj način. A faca je, da, tako da onda to ružno tu se stvari. Ružnoća ne postoji onda u tom smislu. Postoji ružnoća. Ne, zna se šta je ružnoća. Lepote si metri. To nije tačno. Ti si debil. A ako to tvrdiš. A ovo je lepota simetrija, to nije tačno. Ali druga stvar, još sam nešto teo reći, to cijelo je ružan čovek, eto recimo. Ako ćemo sada pričamo o tome, šta znači, kad je ali i to je naravno pitanje opšte prihvaćenosti da, i kulturnih obrazaca tamo gde živimo i šta nam je. Lepota je socijalni konstrukt. Pa mislim jeste, ona na kraju krajeva. Kad pogledaš kako izgledalo ovaj lepota u 16. i 15. veku te žene ne bi pipno. Ja sam 100% bio siguran da je to tako dok nisam skontao da znaš bilo kao postoje razni širom sveta razni ideali lepote. Pa, onda na kraju pobedi ipak balkanski folk drolj ideal lepote globalno. Pobedi globalno. Pobedi Venecuela jebote. To je ono žene sve na svetu žele da izgledaju kao neka iz familije Kardashian, a to je taj istočnoevropski ideal lepote koji kod nas vlada. Znači internet, kad je internet došao i kada je ono kao doneo, kako bih rekao, priliku da svi vide sve, zapravo da. Ispostavilo se da je globalni ideal lepote balkanski folk taj fazon, ali da to zapravo da guzata, obla, žena, duge kose, sve ono što ja volim je zapravo ideal lepote. Da, ali to nije ono što ti samo pričaš o tome. A znam, ali ti kažem ti, da... Ti pričaš, ti voliš ono, jedno su spasitelke da. I jedno je Dara Bubamara, a Kim Kardashian je meni druga škola toga. Tako, druga škola, to je pa baš ta, to je folk lepota, ta balkanska. A ima tu svega, ima to tu malo East Europe, South East Europe beauty, i to je... Meni vuče i na kraju i na Bliski istok i na... Ima, tačno, to je sve to samo... je to, pa to je Balkan. Balkan nije Evropa, mislim, Balkan je to što si rekao. Miks te tri stvari i dobiješ tu paklenu kombinaciju od koje pada svako na svetu bilo gde. Razumeš? Kad pokažeš im to bude jebi ga daj to.
Znam, ja mislim govoriti da je to buđena žena, mislim također. Koji buđena žena? To je sve, ono, pa da, pa mislim kako ali se gura u taj standard, razumeš? A jebi ga, gura se u taj standard, u Kim Kardashianstvo. Tako da pobedio je Balkan, što se tiče ovaj, loženja. Da, a ovaj, i dalje mislim da je Venezuela neprikosnovena što se toga tiče. To je sve tačno, jeste, ali to su, dobro. Da, upravo si, ali ti kažeš šta je pobedilo. Da. Vremenske prilike dale, kasnimo, žestoko, izvinjavam se. 5 stepeni u Subotici, Sombor 5, Novi Sad 4, Zrenjanin 4, Kikinda 3, Banatski Karlovac 2, Loznica 3, Mitrovica 2, Valjevo 4, Beograd 5, Kragujevac 4, Smederevska Palanka 4, Veliko Gradište 3, Crni Vrh minus 1. Idemo dalje. Imamo pretežno oblast. Zlatibor ospavio benzin. Sjenica 1, Požega 2, Kraljevo 5, Koponik minus 4, Kočumlija, Kruševac Ćuprija 6, Niš 7, Leskovac 5, Zaječar 5, Dimitrovgrad 5 i Vranje 5. Mhm. Ćemo pogledati budućnost. Vreme za vikend, boli me dupe, kako ćeš da spavam. Spavat biće dobro vreme. E, volim da spavam dok mi sunce obasjava kuću. 14 stepeni ovaj, u subotu, u nedelja 15, čak će u nedelja, nedelja će biti još i sunčano, što meni je odlično. Kupit ću danas 100 grama heroina. Jer ja i u subotu i u nedelju snimam fucking, to, tako da. Kupit ću 100 grama heroina da pojedem, da spavam do ponedeljka, ni morfijuma. Ajde. Svakog prokestog radnog jutra. Aco, vozi me da završim tu jebenu gimnaziju. Alarm sa Mlađom i Daškom. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Hvala Dale, još jednom za ovu lepu knjigu. Ove, baš uživam. Nema na čemu. Ove, to je poklon od loših. Sad sam, recimo, šta sam sad saznao? Šta si sad saznao? Saznao sam nešto, nisam znao zašto je ovaj omot strawberry iz Demda. Zašto sa njusvijem. Svinja odnosilo se na njihovu kritiku publike, na ovaj, njihove punk publike, novi zvuk Demda, to je isporučen for swine. Da, isporučen na ovim punk svojim pak, svojim starim punkerima što pljuju je kao bacati jagode svinjama. Da. To je bilo, odnosilo se na to. Da. Ove... I to sam sad saznao i hvala puno. Pogledaj šta kurir poklanja. Šta je to, veštački list? Neka dobra poganština, oštro je, ne znam za čega. Veštački list, ono se sviđa. Baš je ono, nemoj se. Ovim djecima, kad bi imao ovo da si otet, značilo bi ti. Kako ne? Kako ne? Mogu bi da su bolje oko. I da skratim sebi muke. Znaš, on, da li, znaš li imovi kao, da li Rozi Blic koji toliko pominješ, da li on u ovoj prostoriji sada s nama? Jeste, ne, Rozi Blic. Da, Rozi Blic nastavlja, pa da magenta kanalim se dalje razliju. Znam, tri dovi sad već peti pa, treba dan. Da, moraju da zaustavaju mašinu da operuju, a nemaju kada. A, zaustaviti mašinu si ilazi. Zaustaviti. Pa si vidio kako se, si vidio kako se štampuju novi kod Ristića. Kod Ristića. Zamisli to zaustaviti. Jako sam pa neko da uđe da legne to da opere. Ristiću iz različitih razloga, a jedan što nas je uveo u svet ozbiljne štamparije. Da meni je to zdanje u koje je ta štamparija u Cirihu gen, taj hladnoratovski bunker. Kako da. To genijalno, čovječe. To nego, i to koliko je to čisto ja, kao apoteka. Švajcarac, brate. Apoteka. Ba, švajcarska deponija je lepša od naše apoteke. To ti jednostavno tako. Depoteka. To cijelo je moj drug kuvar iz Kotor Varoši. E, čekaj, znači, ženja, imaš zadatak da pitaš kuma Stevu koliki mu je LO. Mm-hmm. To ne znači da treba da vadi skida gaći da meri, znači to je nešto što... Ne mora da vadi pijuna njegov protivnik, i da gladi. Njegov uvek neugodni protivnik iz Beograda zanima ga koliki je Stevi LO. Zato što, kaže, mora da bude meč u istoj kategoriji. Ne, ja moram sad da kažem. To je znači kao kada treba Iako da dođe... Iako je revijalni meč u pitanju. Daniel San treba da se fajta protiv negativca iz Cobra Kaija i onda ga pitaju kao koji je njegov pojas. A ono da... Mr. Miyagi kaže, pa ja ne znam, nema on kao, morate naresti koji je pojas. I onda ovi kaže, pa crni pojas. Da, I sećaš taj moment, ima taj moment u Karate Kid. E, ovo su crne ta... figure, ove ne, bele ne figure. Zbog toga, nego zato što možda kum Steva nikada nije rangiran. To hoću da kažem. Možda najgore, kum Steva nije rangiran. Najgora poruka koju smo dobili. Znači, Tilda kesa na glavi Swinton, a ja karam dosta gadne. Grozni ste ljudi, stvarno ste grozni. Ovo, znaš da je fora? Kada čovjek napravi ovakav, kako bih rekao? Što je toliko mislim? Kada čovjek da ovakav disclaimer, barem nešto... No, disclaimer, ja moram da kažem jednu stvar. Ove, a ćeš naći dovoljno veliku kesu da staviš Adam Driveru na glavu. Mislim, jer ono... On ima dosta malu glavu. Ne, malu glavu. Ima normalnu glavu i je veliki čovjek, visok čovjek. I to radim... Može patanak, u stvari on je patanak. Ima još nastavak poruke. I to radim toliko često da mi je lakše da ja stavim kesu. Ove, nije buđeno, samo je vozio crnac do pijace. Balkan opet pobedio. Srbija do Tbilisija. Opet smo bili u pravu.
Ove, danas dolazi jebeni predsjednik da otvori fabriku auspuha koja zapošljava 200 radnika u tri fabrike oko ove i otpušteno 350 radnika. A. Nadam se da će da daju bogate sendviče onima koji će danas da tapšaju. Ove, baš će autobus. Ja bih to nazvao Bečka lepota, kad je napućen istok Evrope otkrio kozmetiku, ali ne, baš i ukus. Mm. Ako pogledate kako izgleda crvenokosa boginja starčevačke kulture, shvatite se da ti Kim Kardashian vuče korene iz južnog Banata. Jeste, guzate boginje plodnosti su vas da bila iz odavde. Pa i Vilandorska Venera je tako, da. Mislim, ako ćemo iskreno. Ima gujscu prvo. Što je kaže, sam znači, Elo uopšte nije skraćenica, nego se zove po Arpadu Elu koji je napravio sistem rangiranja. Dobro, koliko ti je Elo? Ne ELO. Šta izvediš, lopiš kraljem o sto i izmeriš? Kako se... Dale, Ana Marija Marković. Kakva Tilda Svintonska i ostale avetinje. Kakav crni rejting kuma s TV, pa on je bosanac, ajte ljudi, uzbiljite se. Ne, me je meč za titulu sreskog prvaka se igra, razumiješ? Da, da, sreski prvak. Ove, idemo u drugi sat. Ko je sreski šampion? Ko je sreski šampion? Steva, ko je sreski šampion? Moramo, u našem navijenju moramo da, ovaj, moramo da se podelimo. Ti ćeš lagano da vučeš, da navlačiš na Stevu, dobro, a ja na Galeba. Ti na Galeba, naravno, da. Ti ludo, da me prestanica, a, da, meni za, ja, a evo, ja da za ne, ne, ja sam prihvatio. Bacat ćemo pijuna. Neću da bacamo. Bacat ćemo pijuna. Dosta se ja bacam, ja sam već star čovjek. Znači, ja za Stevu, a ti za Galeba, može. Slušaj našeg starog kritičara koji je... Mare, kako se osjećaš kad si na istoj strani u nekom stavu sa Đorđem Davidom? Ništa, trebaš kaže, treba postoji nekoliko glumaca koji se provoče kroz sve serije i to je sad dosadno. Kako može Biković da igra kriminalca kad izgleda kao freska? Kao ikona stara. Jo, aj čuti ga. Naravno da je dodao ne. Posle do Đorđe Davidizam, da ne bi slučajno bio u pravu. To on ima taj talenat. On ima taj talenat da kada... Ovaj... Na Ćoravi Đorđe u bode zrno, mislim, ali nije, da. Ne on je. Mislim, ti si gari najnetalentovaniji glumac u svemiru. Mislim, Đorđe Davidi je jedan neprirodnih ljudi na sceni. Kako se meri Elo? Ne znam. Evo, kaže, sad sam zvao kuma Stevu. Rangiranje na chess.com ima 1400 poena. Eto, odlično. Molim, znači, chess.com 1400 poena. Znači, ne moram mister Miyagi da dolazi da govori koliko tako je dobro. Da, smišljamo kada. Aj, koliko sad, je Daniel to San dobro. Organizujem. Znači, ženja ubedi Stevu, on je stari, da. Kako bih rekao, ovaj... Znam da nije neki, da. Onako što bi se rekao, introvertije. A znaš te problem, ne znam da li imaju vremena oni ženja. Pa naći će čovjek, pa znam, mislim, naći će valjda je. Pa ne znam, da li mi vreme, ne znam su zavisni. Valjda će da. Naći, znam da radi koliko on je. Galeb ima vremena, znaš, ona nije Galeb ništa ne radi, boli ga dupe, ali kun steva i ženja. Steva i ženja je. Valjda će naći, ono je. Ajde, ne, ono, znači, nisam sigurno. Znam da gust raspored. Doći ćemo mi u Pazovo, nije problem. Pa dolazimo ćemo mi u kontendera. Vi samo recite kad vam odgovara. E, ko je tu kontender u stvari? Kontejner? Ko je tu kontejner? Ne, ko je kontejner? Ne, moramo da imamo kome je već jelo. Ne, nešto hoću, hoću da nam bude kao jelo. Ruski street fight, znači bala masena. Ne igramo street chess. Ne, no, ako okolo. Street chess. Znači dosta bale sena da bude na okolo i da, na, da izgleda i da vičemo yes. Ajde, znaš, dovodimo bezvrete, bezvrete majmune da stoji pored. Ne, ne, biće, bude napet, unutra je šak. Ja vodim u klađeru. Pa to. Ti ja vodim u klađeru. Ne, unutra je jako, mora, izgleda, sve treba da izgleda kao Ema, SSA. Da, da ljudi znači, pomisle da se neko moramo tuče. Napravit kada se tuče. Jako važno da ljudi misle da se tuče u kugu. U stvari ne da dva čovjeka sedi i igra šah. Tuče na mahagoniju. Da. I ono moramo napraviti. The moramo... Battle of Mahagoni. To je mahagoni. Znači to moramo da smislimo još nekoliko važnih stvari. Projekt. Trebali bi dale, da ne zaboravimo jednu stvar, da mi imamo svoju Megdanesku. Mislim, neću da pravim sve pesma. To, a da... Naravno. Može. Znači, ti nama treba. Ja ću pevam. Pa može, ti ali sam mislio da nađemo nekog. Može Aljoša Boroš da nam napravi Megdanesku za nas. Nemam i pare za njega. Dobro, mora, onda ću. Mora, mađo, kao i sve ostalo, što ako ti je to uzor, sve mora da bude all in the family. Pravo si. All in the family. Neko će nam iskomponovati već. Ju, što bi ovo bilo dobro. Da bude komplet ugođaj, da recimo kuvamo neki gulaš. Tako je. Da bude recimo, to da. Može da se, može to da bude i na Neuranku. Recimo. To ćemo na Neuranku raditi. To može bude na Neuranku. Ne, to je realno, to je ono realno gdje može realno. To da se uradi. Da, meće se titul sreskog prvaka. Sresti ti pelekani. Igra se zapravo za prvak Srema se bira. Tako je. Sremski prvak. Sremski prvak. Sremski prvak. Odlično. Parkirani automobili okolo su upaljeni svetlima. To. Zapaljena bura. Kao Street Fight u Melencima. To. Sad ga mi tralje. Sad. To nam treba. Zapamtite, znači, save the date. Kada objavimo kad je Neuranak, obojice se morate pojaviti. Da. E, smo mi uopšte imali dve pesme i najavu sata. Nismo.
Odradili to? Jesu, da, ne. Ovo je Schopenhauer. Ovo je Schopenhauer, da, mi smo zapravo tek u Schopenhaueru. Ja nemam pojma. Pa šta ćemo pisati pričano za to? Pa, ima nešto na ovo? Ima, što se tiče ovih Vijetnamaca zarobljenih. To ćemo. Tu ima zanimljivih stvari i imali smo Anu Brnović opet. I bili ćemo veliko istraživanje o strankama kojima sinovi nasleđuju roditelje ili ćeri na mestu predsjednika. Ajde, ajde, to isto dosta zanimljivo. Sjajna pesma, da li rekao jednu zanimljivu rečenicu koju bi ja sad podijelio sa svima vama, a tako ova pesma je objašnjava svu onu razliku između hrvatskog i srpskog društva. Da, da, vidi se. U mainstreamu. U mainstreamu, mainstreamu. Da, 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 u mainstreamu, naravno, naravno. Znači, ovo može, ovo je tamo bilo, ovo je tamo bio zvanični projekat za bezbednost djece u saobraćaju. To kod nas nikad ne bi moglo. Neće, da, tako, neće se živjeti, ali bit će. Zato, deco, pazite, ne, da vas ne gaze, zgazite. Neće biti ni to, ne, biće retardirano, biće... Doći će, biće nešto glupo. I dok voziš, pazi šta radiš. Čak neće ni to biti, biće... Zato pazi u saobraćaju, da te niko ne zgazi. Dotle dobacuje mašta naših kreatora bilo čega. Tako da ova punk pesma o bezbednosti djece u saobraćaju još neće 300 godina proći ovdje. Ali mi jako dobro kada gledam bilo šta, užasno se pazi da se kao... isto je u Hrvatskoj i u Srbiji. Da. Ljudi, odavde ljudi idu tamo da rade. Pa nema a ne obrnuto. Isto, prestanite da lupetate. Ne može biti isto kad si u Evropskoj uniji i kad nešto naručiš i stigne ti na adresu. Mora ta mantra. Znači, tu već u startu nije isto. To je mantra koja dolazi i radikalno levo i radikalno desno. Da, da, da. Sve je to isto. Mi smo svi kolonije. Jesmo da svoj bolje u kolonijalnom položaju. Bolje biti kolonije u EU nego kolonije van EU. Apsolutno. Kažem vam ljudi, ako je sve isto, tamo piše u Zagrebu kad čekaš tramvaj piše za koliko će doći. Eto, samo nek je to različito, pa je zato bolje u Hrvatskoj. Ma dođe autobus kod nas, ne dođe autobus, ljudi, to je osnova stvar. Najviše mrzim u svijetu kad nekom kažeš ovo je bolje. Ni tamo nije sjajno. Da, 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 da. Rekao sam da je tamo bolje, a ne da je sjajno. Krv ti jebe, srce ti plavi. Pločnik razbiti smeće jedno. Znači to je ono bukvalno ono ne mogu više ono. Ej, sad ti kažem, treba sve raspravo, isto je svuda, ti kažem, svuda je isto, i sve je isto, svuda je isto i sve je everything isto, sucks i, i ja umiram. Nije ni tamo bolje, tamo je bolje, tamo je bolje. Nije ni tamo bolje, ne, tamo je bolje, tamo nije dobro, ali je bolje. Ne znaš ti, ne znaš ti, ne znaš ti, ima jedna, Slavonija se ispraznila. Ne znaš ti, onda jedan primjer, da, da. Dobro, pa u Slavoniji nije bolje, e sad jebi ga, sad ne, bolje je u Slavoniji. Razumeš, bolje je i u Slavoniji. Bolje kada naručuješ, ali je generalno ljudima... Slavoniju meriš sa srpskim ekvivalentom Slavonije. Da. Bolje je u Beogradu nego u Slavoniji. Da, da, da. Ali je Slavonija najniža tačka Hrvatske, dok najniža tačka Srbije se vjerojatno ne može ni pronaći koliko je nisko. Da. Razumeš? Znači, čovjek iz najniže tačke Srbije mašta o Slavoniji. Jebiga. Znamo, tako ne možemo praviti te paralele. O, možemo. Jedinu paralelu koju možemo napraviti jeste da je tamo bolje nego ovdje. To je ta paralela. I to je ta, to je ta paralela. Mislim, to nema, odmah, nema šta da se priča. Slavonije se prazni. Prazni se, brate, Srbija se cijela prazni, ravnomerno, odlično. Da. Mislim da je život u, u delovima kao što je Slavonija, kao što je neki deo Mađarske ili kao što je neki deo Vojvodine vrlo slična. To sam samo teo da kažem. Jeste. Znači, ono da ti, da tu, tu osim naručiva, ali opet i tu osjetiš razliku, jebe moja. Naravno da osjetiš razliku. Naravno. Ono bolje je internet u Slavoniji nego u Vladičinom Hanu. Da, da. Razumeš, bolje je internet. Bolji je asfalt. Kad imaš asfalt je bolji. Ono što smo hivo, ako je negdje manje više isto, ne, ne, a jedna stvar različita, slažimo bolje. Slažimo se u ovome, apsolutno. Ja sam pokušao da napravim neku dramu. Ali ja bi ga nema drame. Ja pokušam da, ovdje nema drame. Ja sagledam, sagledam tu kao drugu stranu, prvo kako bi ja to branio. I onda zaključim da ne može. Zaključim da ne može. Da. Ovo je nebranjivo. Da. Evo jedna lepa, topla priča iz Renja i nam dolazi. Mislim, okej, ima tu dobar moment, a to je da stvarno, posle dugo vremena sam video jednu onako lepu solidarnost koju sam video samo u posljednjih nekoliko godina, koju vidim samo u slučaju SMS lečenja dece, sam video ovih dana, na primjeru, ono kao odraslih ljudi u nevolji. A to su radnici iz Vijetnama. Pa važno je znači, stvarno da Zrenjanina za koji i na primjer Zrenjanin koji se nešto trga. Da, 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 kao Zrenjanin, kao uspavan Zrenjanin, ono, ovaj Jeleni u stanju kao da se izbori za vodu, pa kao neće, znači, međutim nije tako, eto, pokazalo se da ipak generalizacije su opasne bilo kakve. Pa i ove, ipak je tamo to drugačije i bitno je što su pojedinci
uspeli prvo da izvuku tog čoveka, to je dosta važno. Druga stvar, kako se počelo? Pa to je jako bitno. Nije tako počelo, počelo ranije, ali da, ono što je bila tačka prekretnica, što je značilo da čime su, su naterali jebenu korporaciju na ustupke, da su ih konačno srušili. A to je nešto strašno, nešto je strašno, strašno je u to što sam ja gledajući onaj, ne, ono što gledajući ovaj, na N1 onaj, ovaj, prilog, sam shvatio zapravo jednu stvar, a to mi je možda i najizjiviji u toj cijeloj priči, oni radnici Vijetnamci koji ne govore ni kineski niti bilo koji drugi jezik osim vijetnamskog, oni su potpisali ugovore na engleskom jeziku. U, ti razumiješ, u kojima piše da ukoliko izašao, ne, slušaj, ako izostaneš jedan dan od propisanih 29, koliko radiš Lupiću, 26, nije bitno ime, ako izostaneš jedan dan ne dobiješ celu platu. Ako je to tačno, mislim, to je jednostavno, to je ugovor koji ne može da se potpiše. To je robovlasnički ugovor, to nije, znaš šta je fora? Tu nema, tu, mađe, znaš šta oni rade? Kako je to moguće? Lepo što je naša, slušaj ovo, naša država je dozvolila drugoj, poslodavcu iz druge države da na našoj teritoriji suspenduje naše zakone o radu. Ti kad odeš... Vi znate da je izbio prvi svjetski rat zbog toga što Srbija nije dozvolila Austriji da šalje policiju. Čekaj, ko će da napravi paralelu koji njima govori? Koji njima govori? Pa evo vam sad, ono, ne, sad nećemo tako. A sad ne gledamo tako, jel? Sad nismo, sad smo posuda za izdrkavanje, sad smo bukake jar. A da, pa to je svako bira sebi ono što mu odgovara i onda pravi na osnovu toga. Izbio prvi svjetski, bok te, mi smo rekli, ne znam kakvoj sili marš ne može glaša policija da vršne ovdje. Hapši, da istražuje po Srbiji. A ovdje smo, paziti ovo, ti nigdje, mislim, znaš, ono, po čemu se vidi da neka država država? Po tome što ima, ono, kao, ima jasno definisanu granicu u kojoj važe njeni zakoni. To bi bila neka najprostija definicija i ono kao trebalo bi da nosi od suvereniteta narod te države i bla, bla, bla. Mislim, mi skoro nemamo ni jednu od tih definicija, najklasičnijih definicija. Mi ne znamo gdje su naše granice, sporimo se na skoro sa svakim susjedom oko neke granice, a jedna nam je brutalno ovaj nejasna, dosta dugačka, ona sa Kosovom. To da. Pritom, kao, naši zakoni su papir za brisanje bulje, što ovdje, ali što je još tužnije, što stranaca. Znači, našim zakonima ovdašnje gazde i, ja, i moćnici brišu dupe svaki dan, a pošto to nije bilo dosta, dali su malo i strancima da brišu dupe njime. Našim papirima, ne vrednuju ni jedan papir koji dolazi iz Srbije. To ti kažem, oni su... Niti diplome, niti ono potvrde od vakcinaciji, ništa, čovječe. Ono, naško, to je obrnuto, to je primjer da smo mi sami sebi doveli situaciju da svet podozrivo gleda prema nama. A ovo je suprotno, ovo je nešto da smo mi doneli neko pravilo, da. Zemlja ima neki zakon o radu, jeste dosta jadan i sam po sebi odvrtan i sve gori i gori. Svakim amandmanom i izmenom postaje sve gori, sve više na korist poslodavca, sve manje na korist radnika, a pritom dođe strana kompanija i kaže, ej, znate šta, ajde ovako to organizujemo, ajde vi samo da budete, Srbija je ono, znaš da kada Miki Krstović i ovaj Guza igraju poker u stanu Radeta Marjanovića, da. Mi smo stan Radeta Marjanovića, jedan veliki, znači mi držimo pikslu. I to je naš međunarodni položaj. To je ono što Vučić nama predstavlja kao neutralnost ali i nesvrstanost. Ali čekaj, to čak i nije ni to. To je baš to. Ne, to bi bilo super da to oni kod nas prave ratnost. Mislim, to je drugačije. Dobijemo mi, ne, oni nama plate pikslu. Pa plate nam pikslu, brate, ali nam ta, posle te piksle nemaš više ništa koristiš. Pa baš kao i radi Marjanović, zato je to pravo paralelno. Pa nije, šta je bilo, šta se desilo sa stanom? Došla tašta i jebala mu kevu. A, dobro, ne znam, za taj ja sam zaboravio. To, razumeš, to je oni, jedan budala koja hoće da bude u društvu moćnih. Da. I onda je ima kao svoju neku sitno sopstveničku ono varijantu da tu. E tako Srbija. Srbija iznajmljuje gajbu za da se drugi jebu u njoj otprilike. Samo što imaš jebanu i stranu koja jebe. E sad fore što u našem slučaju mi smo bukvalno dali jednoj kompaniji da iz treće zemlje dovede radnike i da pritom pogazi zakone o radu i naše zemlje i zemlje iz koje su radnici i zemlje iz koje je poslodavac. Jednostavno oni su mislili da su stvorili neki pravni limbo u kom furaju robovlasništvo. Pa, ono, bukvalno ono fair and square. To je bre ona klasična priča iz 19. veka o mega bogatom baronu koji drži neko ostrvo i lik kada brodolom izađe, ovaj ga kao spasi, shvati da zapravo postaje njegova lovina. A, pa, razumiješ to? Kako se zove ostrvo doktora? Pa kao ostrvo doktora Morona, ali nije tako. Ali nije mi smo zemlja doktora Morona. Pa ne, znaš ono, nego ti mislim kao zemlja doktora Morona. Gde kao, znaš kao, ovi dobili su zemlju, mogu da raditi unutra šta god hoće. Da. Unutra te fabrike. To nije Republika Srbija. Znaš, jedno mi super kao oni dobili. To nije Republika Srbija. Onda, Toma Mona koji je naravno čovjek koji ga izmislila Ana Brnabić da bi on da ona ne bi ispala najveća budala. Ja kaže oni možda malo imaju neuslovno, ali su dobro plaćeni. Mi su dobro plaćeni, imaju 900 evra, što ne žive bolje? Šta
Znaš, ono kao, mamut. Čekaj, mamut, pritom... jer sedi čovjek u papučama, jebut, jer ne može da mu, zar ne može ono poslodavac da mu obezbedi ono HDZ cipele. Znaš, ono kao obezbedi mu nešto, jebut, nemojte me zajebavati. Ne, ono je samo ogoljeno nešto što je, pazi, da se razumemo. Ovo što se desilo u tim radnicima, to je samo nešto što je konačno otkriveno, to je praksa da. Koja traje jako dugo. Da. Nažalost, češće je kod poslodavaca iz Kine, Indije i ostalo, nego kod zapadnih poslodavaca. Ali vrlo je često. Često je i kod ovih, ali je stvarno, naš, onako, moramo biti pošteni pa reći da je u Srbiji najgori poslodavac kineski poslodavac. Zato što je to stvarno, ugovori koje mi pravimo sa njima su toliko... Ne, bio je ruski dok nije došao kineski. Pa da, ali ima, znaš, zato što je kod te kompanije imaju, znaš šta je fora, zapadni poslodavci u svojim zemljama imaju sindikate, imaju te neke aktiviste koji u Kini ti zvanično nemaš. Znači, imaju tradiciju koja je ne, tradicija. Ona, ima tradicija, zašto je bolje biti radnik Kontinentala nego jebi ga Linglonga je taj što je Kontinental nemačka kompanija u kojoj postoji sindikat i taj sindikat naravno. Se brine naravno prvo o nemačkom radniku, ali naš, dolazi ipak iz države u kojoj je sindikalno organizovanje dozvoljeno, u Kini nije dozvoljeno. Kini ne smeš da imaš sindikat. Da. Kina ima državnu komitet za brigu da. O radnicima komunističke partije Kine, tamo je sindikat zabranjen. Znaš, i onda jednostavno ti imaš ovaj, ne, nije moguće da neko pravi, i ono što država Kina pusti u inostranstvo, to je vetovano i provereno. I ne, mislim, provereno s njihove strane, da neće praviti belaja. Znači, onda je fora što jednostavno kad imaš poslodavci iz zemlje u kojima nema demokratije. Ti ljudi su u zatvoru. Šta, nije, ti ljudi su u zatvoru. Ništa to nije provjerao. Te ljude, oni pokupe ljude. Opet priča je zapravo ovo kao Hrvatska Srbija. Nije ni jedno ni druga zemlja dobro, ali je u jednoj gore. Da, tako da jeste najgore raditi za indijskog ili kineskog poslodavca u bilo gdje na svijetu. To jeste ipak najgore po radnika. Da. Po tome što je to apsolutno, ono, kako ti kažem, ljudski život ne vredi, ama baš ništa. S tim što ide se na velike brojeve. Ali je fora što ovaj, naša država, pogotovo u odnosu, mislim, ono za šta je kritika od strane svih, je to koliko mi jednostavno se, ono, znaš, koliko oni nama daju dinar, a mi se, ono, mi odradimo stvari za 100 dinara, to je stvarno problem. S tim što oni su uradili ovo nešto najodvratnije od svega, to je jedna vrsta priznaje kapitulacije, to je da ti apsolutno, ovaj, daš svoju teritoriju, ovdje proglase eksteritorijalno, ono jednostavno kažu, ovdje kad ulaziš više nije Republika Srbija, ovdje ne ulazi policija Republike Srbije, ovdje ne važe zakoni Republike Srbije. Mi smo doveli privatno obezbeđenje koje radi po zakonima kompanije Linglong, koji nisu vjerojatno ni kineski zakoni, da budemo pošteni skroz, nego njihovi interni zakoni kompanije, tipa ono, business must go on, ono, i da jednostavno ništa nas ne zanima, osim toga da posao teče. I onda dobijemo jedno stvarno, ono, to je ono slave plantation, znači, to je si vidio na što liče. To nisu, to se ne može nazvati kućom, to u čemu oni žive. To su neka četiri betonska zida, mokra, na koje to je jednostavno, to je štala, to nima, nije štala, mislim, štala na boljem gazdinstvu izgleda bolje od toga. Pa da, i one cevi proučene da se naprave neki tuševi koji, u kojima pretpostavljam da je ono jedan, topla voda, mlađe, ono, izmišljena kategorija. Da. I da jedan ono, boiler sa onim kao da, cevima koji idu iz da, njega i tu treba da se oku... Na jedan boiler ide 500 ljudi. Pa ne znam kako će se okupati. Znaš, na jedan da. Boiler ide 500 ljudi. Vidio si, ono je bukvalno, ono je horor. Sumrak u čovečanstvu, mislim. I, onda, I šta se desi? To je takva praksa koja postoji na svim tim ovaj. I da, moramo napraviti malo razliku. Ovo je gradilište. Ovo nije to nisu radnici kompanije koji prave gumi, oni prave fabriku. Oni proširuju Linglongovu fabriku i oni su građevinci, oni tu su šljakeri, bauštelci. I ovaj gradnja tih na brzinu fabrika, pošto oni kao kod nas dolaze na te kao greenfield investicije, dođu dobiju livadu i onda kao a naša država i gađa parama za... Naša država nije platila, naša država je platila Linglongu subvencije za radnike koji će raditi u fabrici guma. Da, hoće biti naši ljudi. Ovo sada, Kinezi se vade da su njima ove radnike nabavile domaće sourcing agencije. A znate vrlo dobro da svaku agenciju za zapošljavanje u ovoj zemlji na bilo kom nivou, od omladinske preko studentske do zadruge za privremeno povremene poslove drže SNS-ovci i da je to jedan od kičmi SNS-ovog režima, kako u Novom Sadu, znači svi njihovi koordinatori i moćnici u zemlji su vlasnici tih agencija. To je njihov VD sistem na kome se održava, jedna od stvari na kojoj oni održavaju svoj sistem i njihovu vladavinu je taj da svi SNS-ovci su osnovali na početku SNS ere, su osnovali te agencije koje volšebno dobijaju sve takve poslove, niko drugi ne može
dobije te poslove i sva zapošljavanja u zemlji. Tih agencija se zapravo zapošljava u javnom sektoru na privremeno povremenim poslovima, niko nije novo primljen. I cela država je u VD stanju iz kojeg plaća reket Srpske napredne stranci. Tako da ovo jeste pitanje, znaš, ono kao, vidiš da Vučić i dalje ćuti četvrti dan, još pušta ove svoje budale, Tome Monje, one, znači, njemu sada smišljaju krizni PR, da će onda izađe nešto će da, mislim, znamo da će brutalno slagati o nečemu, znaš šta će biti, sačekat će ne, da se ti radnici premeste u nešto reprezentativno, pa će reći da je to bilo od uvek i da opozicija laže. I ne samo to. I jednostavno će ljudima koji nemaju... Iskoristit će i rasistički moment koji dosta jako iskoristi, kod nas. Reći će da reći mrzimo zato što... Kad brinemo o Srbima, onda je ovaj... onda zašto brinemo o ovim, kada ne brinemo o ovim, zašto brinemo, kreće neke relativizacije ili petanje. Ovdje će mu to biti malo teže, jer su ovdje ljudi, hvala nebesima, pokazali nevjerovatno solidarnost. Nije, znam šta će biti. Da li, su, da li je neko brinuo kada su naši ljudi isto tako u Rusiji bili odbačeni od strane onih koje? Ne, neće to reći, u Rusiji je super. Ne, reći će napraviti nešto. Ne, se vidi s Putinom ovih dana, neće Rusiju pominjati u lošim zvukom. Dobro, ono, ono. Nije lud. Treba sad jedan dudlanje Putinu, ono, tako da neće ono ništa reći o tome. Nego nije će... dosta što spašavam Srbe, svuda po svijetu što spašavam Vjetnamce. Preće biti da će biti da će, na, da će ono 200 botova dobiti zadatak da podgreva rasizam, da? Pa će ovdje Vučić da ispadne antirasista. Ja se rasista, da, pravo si stvari, ta priča će biti. Daško i Mlađa, mađarske pičke. 9 sati i 8 minuta, dale, i Mlađe još uvijek u prvom satu u našim glavama, a realno je već debelo krenuo u drugi sat. Ajmo ovako, jučer smo imali tri zvezde relativizacije, počelo je s Ljiljom Smajlović, nastavilo se s Tomom Onom i na kraju Ana Brnabić. Svi govore kako se radi o privatnim kompanijama, kako su napadi politički motivisi i na kraju i Ling Long prebaci odgovornost na podizvođača, koja je također kineska kompanija. Mm-hmm. Ne, onda su rekli da je domaća kompanija nabavila radnike. Momirović kaže da su odlično plaćeni 900 evra, mm-hmm. ali previše šalju kući umjesto da poprave svoje stanovanje. Jebe mi mater. Kakav bi zavrazlog. Da, da, da. Ustaje Zrenjanin posle 5 godina bez vode. Dobro, bolje nešto nego ništa. Da. Ovej, pa onda ovako. Lika i Banija su najniže tačke Hrvatske. One se ne prazne, one su prazne. Za razliku od stare planine u Hrvatskoj nisu posjekli šume i potrpali reke u cevke. Pa da, pa da. Pa da. Ove, to imaš i u mnogim našim firmama. Imaš platu 30.000 i 20.000 stimulacija na redovnost. To je lov u mutnom. Treba svi da odemo u Zrenjanin da im nabembamo flanger. Izjava našeg gradonačelnika da je najbitnije će 1200 zrenjaninaca dobiti posao je posebno odvratno. Ma odvratno. Tako da o zagađenom vazduhu i vodi više niko ni ne priča. Ali Smajlovićka i njena priča. Počeli ste bolje da se gledavate Zrenjanin, zavolit ćete i muziku njihovu. Ja koliko mi je ovaj, jeziva ona kao osoba i način na koji iznosi to što priča, to je sve, sve zajedno, jedan kompletan mizantropski moment kod njem je jeziv, a taj Mira Marković način na koji to izgovara, sve to zajedno kad spojiš, kod nje, ona mi je najjezivija, ona mi kao neka iz horror filma koja, koja ono kao neguje Damiana, razume to sve što Damian, on radi. It's for you, Damien. It's all for you, Damien. Tako mi je, jeziva mi je, jebote, ono, znači, ne, ono, užas, užas. Ja, naravno, onda znaš da će nešto najgore... Ling Long ima kinesku firmu podizvođača koja radi izgradnju. Ta kineska firma podizvođača je angažovala radnike preko srpske agencije. To je, da, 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 tako je. Znači, Ling Long je kompanija koja pravi gume. Angažovala je građevinsku kompaniju da im sagradi objekat u kom će da pravi gume, a građevinska kompanija je tražila srpskoj sourcing agenciji, agenciji koja lovi radnike, da nađe. I sad, pošto niko, znaš ono, Srbija je dosta bedna zemlja u kojoj ljudi rade svašta za pare. Ali nije toliko bedna će da, da ginu na, na gradilištu. Ajde samo da stignemo do toga. Znaš kakve su bile mere zaštite na radu na tom gradilištu? Nula. I kao, ono, bolje ako nađemo masovnu grobnicu radnika, bit ćemo sretni. Da, da. Ove, 900 evra je mizerna plata danas, šalju tamo jer su dužni, sudija ima kod nas platu 900, da govorimo o Vijetnamu, Vijetnam je, Vijetnam je ove, šta je ta odvratna suvonjeva krpa uopšte rekla? Ove, idemo sad, sad kad smo, da, inače, da, nismo rekli da možete u Beogradu i u Novom Sadu. Juče smo to rekli. Jeste rekli. Da, pa super. E pa dobro, to je još važnije da ste juče rekli. Važnije što ste juče rekli. Mislim da još uvijek traje sakupljenje. Možete donirati stvari. Treba sredstava za higijenu, treba odjeće. E sad, jako interesantno, odjeće treba S i M. I treba Vijetnamki, jer tamo su Vijetnamci. Tamo su Vijetnamci, da bude toplo. Ne bude toplo, da. Da, ovaj, treba S i M odjeće, tako da, ono, žene, uskočite. Ne, ne, čak i mi lakše kršni, to nađe. Mi kršni, pa ovaj, balkanski ne. Momci možemo pare da uplatimo. Pa ne, to, je tako, to, to može da se nađe. Možete da podnesete H&M-ov XL, recimo.
Možete H&M od XL-a koji imate, to je norma za normalne ljude M. Da. Pošto ono Feđe nosi njihove S. Čekaj se, sve, pa, sve da, za, jer to je tako. Za odrasle ljude. Mm. Zukorlića je u partiji naslednji. Pričat ćemo malo o naslednim partijama. Da, dajte, to je interesantno. Ovo je jako dobro. Ove, primjeri gde su... Šta primjeri? To su sve. To su sve partije. Sve partije. Tako. Evo, nisu baš sve. Recimo toga u demokratskoj stranci nikad nije dobro, bilo. Pri tome ne mislim na demokratsku stranku. Demokratskoj stranci toga nikad nije bilo. Toga nikad stranka, nije bilo u... Ne mislim na opozicione partije, ako možemo tako da ih nazovemo sad trenutno. Da. Zukorlić je u partiji nasledio sin. U Srbiji se i stranke prenose s kolena na kolena. Što imamo situaciju? I si vidio Šešeljevog sina debila? Šešeljev sin debil? Ja ga nisam čuo da išta izgovara. Jednom je bio na onaj nekoj... Kako to tu? On je njega kao da je dobio u ono, u protupravnom i protuprirodnom odnosu sa ne znam, ono, sa ne znam, s nekom gredom, građom, nemam pojma. Znači, Šešeljev sin Aleksandar, jedno od najaktivnijih dece lidera stranaka u srpskoj politici. Si ga video taj ono... Vidio sam, Matri, on meni ima ono... Ti znaš da... Isto volja ne pričam, ono jeziva mi je prilika, znači ono... Jeziva je prilika, da. Ima to lice koje bi ja, neki, recimo kad bi prisnimao neki ono film, bio bi mi onako, treba, dođi ti mi trebaš, ono. A on meni izgleda kao neki ruski, onaj, kao iz onih ruskih filma, onaj, kao recimo u filmu Balabanova, onaj neki... Ču, da, tako. Lik koga lokalni, ono, šerif u držnjo božnjo vozgu, unajmi da mu lovi devojke u šumi. Pa otprilike. Ja, tako da ima taj tu pojavu. Ima nešto, ima jezivu pojavu. Znaš, Lovackom je, kroz, a sve to... Lovackom je zla maćeha rekla da ubije Snežanu u šumi. Mislim da je to su, kad sve to nema i Lovackom je zla maćeha, on ne ubije Snežanu. Dobro, razumš, možda bi ima... ovaj, možda bi je svoj prijatni iznenadio. Samo bi je selio, rekao, beži Hrvatice. Ja ne znam, jezivo mi je sve to, znaš, kao, ti znaš, znaš si u kakvom je svetu on taj odrastao. Znaš, on misli, kako su njegove karte. On nima nikakve šanse. On nima šanse, znaš, ono, oca mizantropa. I ono... Oca koji je čisto zlo. Pa da. Šešin je nastao tako što neko ubrizgo zlo u gomilu govana. I ono je pokrenuo, kao golem od govana. Govnelem. Govlem. Govlem. Kao da je gomila ljudi kenjala godinu dana na jedno mesto. I onda je došao neko i ubrizgao, kao Frankenstein je napravio varijantu da kroz struju ubrizga zlo i da ta gomila govana oživi. To je Vojislav Šešelj. I onda ću ti kažem da tako da te karte koje na početku utakmice zvani život dobio jednostavno su... Jeste, da. Ove, nisam očekivao ništa bolje. A i ne vjerujem da bi ne IQ testu briljirao to. A nije ništa briljirao. Gledao sam ga jednom kad je, kako je pričao kad je bio u onoj nekoj lažnoj opoziciji. Lažnoj emisiji gde imaju kao i druge. Dođe i opozicija. I opozicija. Da, muči se do građa. Ništa nije. Muči, to je ono. Naško, ni blizu da kao ima nešto od očeve britkosti. Ne, kako britkost. Majko Mila, Britak je ko, ono s druga strana se vekina. A Britak je ko da je ono... Brnabićkin sin, razumiješ? E, baš, tako. O, kako je Britak, o, kako je fin, kada je Brnabićkin sin. Luka se za 18. rođendan učlanio u SPS, pa predvodio delegaciju stranke u Paraliji. A, da, pa to, ali to je njihov. Ali čekaj, stani. Ajmo sad biti grozni dalje. Ove, je... Dačićev sin deluje kao da ovaj, sobna temperatura IQ. Ne znam, nisam vidio. Ili broj cipela podeli sa dva. Vidio, ne znam. Oj, malo isto onako, kažete. Da. I sa Šešeljem sinom se Dačićem zalazimo u zonu, nije lepo kritikovati. Ja sam Dačićev sin. Ja sam Dačićev sin. Ima i ta, a ima ja sam da sunca sina, da Rekersa, pa ćemo prepojati u Dačićev sin. Znaš, obojci Šešeljev i Dačićev deluju kao da su ostajali po školu. Ja nikada nisam video Dačićev sina, ne znam, znači uopšte ne znam koliko ima godina, koliko ima, 17-18. Zukorlićev sin, izvini, molim te. Da vi Zukorlićev sin izgleda kao jedno baš u Šešeljevu. Zukorlićev sin izgleda kao džihad Dime. Pogledaj ga. Ne, malo više liči na nekog drugog. Ma kako ne liči Dime? Čekaj, kako ti ne liči Dime? Ma otkud? Kako ti liči džihad Dime? Ne. Zukorlićev sin liči na Zukorlu, ali ne. A liči Zukorlu ime, kako nema? Nije, naš više je mešavina Križanac, Čedomira Petrovića i Zukorle. Ja. Da. I on je sad najnoviji, ali pazi ti, ali mislim to je u redu. Mislim, Zukorlić se ceo život zalagao za naslednu monarhiju sa šerijetskim pravom. Da, to je njegov san, on je želao Saudijsku Arabiju globalnu. Što oni nisu, oni su bar imali pare, što nisu oni tu decu posle inostranstvo i tamo im dali nešto, šta, gde je? A isto, došli Ešer nije, ali ovaj... A je li ga ovaj sla? Sin je poslao tatu u inostranstvo u njegovom slučaju. Ali dobro, ali ono kao... Ipak. Je bio Dačićev sin negde u nekom internatu u Švajcarskoj? Pobednik je Krkogović the third. Njima je treći. Neka, što se tiče Krkogovića, u njihovoj familiji na sceni treća generacija. Sin ministra Milana Krkogovića, to je onaj Stefan, on je man child. Da, znam, on je nedonošće. On je što izgleda kao da se u 30. godini brije gumicom. Za moj današnji glatki izgled zaslužan je Vetar Rotring
ili vetar. Da. Trenutno je poslanik u Skupštini Srbije, jedan od potpredsjednika parlamenta. Pups je na posljednjem parlamentu izboru bio na listi SNS, a ranije bio u koaliciji sa Socijalističkom partijom Ivice Dačića i Jedinstvenom Srbijom Dragana Markovića Palme. Stefan je pre mandata u Skupštini bio VD direktora javnog preduzeća za razvoj planinskog turizma. Znam isto. Pa tri, to je kako istraživanje rodi gubljenje vremena. Znaš, kako nepostojeće, kako ništa. Šta si ti? Ja sam imela koja siše budžet. Moj posao je, šta radiš? Ja dođem, vrtim kašičicu, ona ispijam kafu, imam džemberić, vozim auto, natočim, na račun stavite na kompaniju i ono jel treba gotovinski za firmu treba gotovinski ceo život gotovinski meni kad to pitaju ja se uvredim naravno znači, ja izgledam kao gotovinski za firmu tako je znači molim ništa za firmu ništa gotovinski nemam firmu da nemam gotovinu nemam firmu ništa. Bežim ja, oni treba, su moje tablice nije moj auto gotovinski za firmu ja sve onako da. Nećemo se vređati da. Ali ovaj pa setio sam se još jednog lika Vladan, dve čokolade za 200 dinara ne. Dobro, to ću pre nego gotovinski za firmu. Ne, imam se. Ajde, hoćete da vam pomognete. Ne mogu da vam pomognem, ja sam pomogao sebi da kupim... Da kupim gorivo. Da napunim za da. Gorivo. Pomozite vi meni smanjiti cijelo gorivo. Ako možete, da nađem neka simbioza da se ostvari. Ja kupim bananice, a vi raj kažete da gorivo 100 dinara. Eto, pa da pričamo. Pa da pričamo. No, ali, šta ti tebi reći? Sjeti se još jednog primjera. Čerka Vladana Batića je naslijedila demo hrišćansku stranku. Njako je vjerovatno u prvođu vremenu utopila. Čovjeku ne znam kako ona uopšte izgleda. Nisam je vidio. Onako. Mislim, kad ti Čale ostavi demohrišćansku stranku nakon smrti... Ali izdala prvi album, bare, da više nisu demo. Mislim, ja... Pogledam se, u mojoj glavi je to sve SNS. Mislim, ne bi da grešim dušu, moram provjeriti. Možda nije. Možda se utopila u... Ne, možda nije, možda samo neki deo. Ne znam, ali ono kao kad ti Čale ostavi demohrišćansku stranku, to je kao da ti ostavio imanje u... selu pored Paraćina zaparloženo. Da. Znaš, ono baš je... Ono, mesto zaparloženo pored Paraćina. Zaparložje. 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 Kraj Jalovače. Da. Znaš, ono kao baš ti ostavio ti ono tumor otprilike. Ono. Ne, mislim, šta smo mi sad očekivali? Šta smo mislili od tih roditelja da će biti bolje? Ja sam očekivao od roditelja više, jer su bili na pozicijama, jer su dobro, imali pare. Očekivao sam tata da... Ostavi, kad ti tata ostavi SPS, to je dobro. A mati, mogli su otići stvarno u neki ono, internat u inostranstvu, naučiti nešto da rade, zaposliti se mimo, ono da kaže, oj kao nemoj se mlatiti ovdje u ovoj državi. Šta te boli ćošak, razumiješ? Kako ti ne liče Dimeta, bok te ovaj lik. Kakvi bre, nisam. Ovo je Dime s bradom. Čekaj što je, Usame se zove. Usame. Olgica Batić, čerka je preuzela demo hrišćansku. Čekaj, što se desilo? Usame pod same. Vladan Batić je otrgao, kaže, mediji su preostali da je kada je osjetio da mu se bliži kraj, Vladan Batić otrgao parče papira iz notesa i na njemu zapisao dugogodišnju želju. Zavetovao je partijski saborci svoje najbliže da u vrhu DHSS-a naslijedi njegova najmlađa ćerka Maja. Ona je na kraju izabrana za potpredsjednicu, a Olga, koja je bila deo pravnog tima, za predsjednicu. Kako je sama rekla, funkciju predsjednice DHSS-a prihvatila je zbog želje većine članova obojice. Na kraju, posle Gungov ćemo naravno Olga. Naravno, moramo. Jedno i drugo utopio pogledamo. Utopio se u pokret kraljevine Srbije POKS koji vodi žig da ba eto ti. Rekao sam ti da je SNS. Rekao sam ti da je SNS. Na kraju se utopila u žiku. Zaboravio sam. Ja sam zaboravio na kralj, na taj kralj moment. Utopila se u žiku na kraju. Na kraju žiki. Na kraju, da. Našla je svoje ishodište u Isusu žiksu. Je stigla penzija? Stigla je. Ne možemo mi od toga živjeti. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Devet je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Yeah. Ej, Smilja hakerka ti poslala vidi tamo u poruke na Facebooku pa vidi uputstvo za instaliranje ovog Office 365 džabe. Kako hvala. Da, kako da. Divna, lifetime for free. Hvala. Lifetime for free. Grupa hvala Lifetime ti. I album Hello Bastards. Hvala ti Smiljo, napravila si lom. Ti si pravo čudo i draga si srcu mom. U odnosu na decu Šešelj i Dačića, lik nekada debelog Kim Jong-una zrači inteligencijom i mudrošću. Slušaj, ovo u pandemiji raste broj predoziranih. Vakcinišu se, kakva slika, majko moja. Kaže, prvo da objavite koliko, prvo da se raspitate koliko vlasnika firme imate među slušalcima i koliko vas patreonišu, a sad lepo da objavite izvinjenje na naslovnoj strani pa lagano u Jet Set, a Tilda Swinton je super riba. Sad dobiješ još vređenje. Sad će se dobiješ još vređenje. Ne, ajde za Tildu Swinton, mogu da shvatim da je jednostavno neko... A kao da Adam Driver ružan, pa nije ružan, znači tu sa stvarno imam problem. Kako ono. Mađu ružan je čovjek? Kako je ružan? Nije ružan. Lepo lice, nema ono što se smatra lepim licem. Ne, nema neken. Ali nije ružan, on ima velike uši,
Ali ono naš kao... Veliki uši, veliki pokri. Nos, malo lice. Nema malo lice, to nije tačno. Nema, se dešava na sredini lice. To nije tačno. To Silo ima malo lice, on nema malo lice. To si ti pogrešio. To je to, no ne izgleda tako. Ja evo, pogledamo slike, evo te, ono pa ćemo vidjeti. Aj sad jebemo mater, mislim, ono da je... Meni, o, izvini, ali... Evo, evo. Mislim, nije Mats Mikkelsen, ali nije ni ono... Mađo ružan. He's ugly. Nije ružan. Ali, sad ću ti kažem razliku. E, nestandardizowana muška lepota je jedno od isto pokvarenjakluka patrijarhata. To je da mi imamo jako puno ružnih drugara koji su face. Razumeš? Imamo jako puno ružnih drugara koji su face. Tako da možeš uz ove... Kad pusti, kad je ovako malo, malo mi je ono kao, da, kao Minje Dunđerski kad se malo najao pčela. Mislim, nemoj zezati, baš je frajer jebate, nemoj zezati. Tako da nisi u pravu, evo vidi. Ja sam u pravu ružanje. Ne, on nije ružan čovjek i to je, ja stojim iza ovoga. Ali da je klempa, ima uši za pasulj, to je istina. Treći kanal, nos. A normalan bre nos, šta hoćeš, jebate muški nos, šta treba da ima, jebate. Treba da ima oni prčasti, jebate ono kjenješ, ima taj rubber Biković, face. Ono, izgleda tebi Biković, ono, o, treba da izgleda muška. Ma Biković je lepotan jebote. A Biković je ono mi ne. Čekaj, Biković je lepotan. A znamo nema mi ono, on mi je bre ono. A dobro, ali je lepotan. Pa ti tebi Ken lep, majko moja. Ken? Pa Ken lutka. Pa do ne mogu ni lutka, ali on. Pa jebi ga, to je to što tebi dela. Tebi postao Ken u ljudskom obliku bio bi lep. Ne mogu, ne mogu. Pa mlađe, nije ovo stvar duhovnosti i ljudske dobrote. Ma ne treba mi ljudska čisto, dobrota. Znači, kako je ovdje ljudska dobrota? Kako, čisto, znači, ja, znači ne znam šta je on čitao od knjiga, kako je muziku voli, koliko je to uman, koliko ima stila. Koliko, a ja to kao znam, znači, to šta, ja pratim njegov znači, život. Vidim sliku Adama Drivera, ne znam koja je, nađem ga, ona izađe mi na internet, tako, Bog, Bože, kakav ružan čovjek. Ne, to je. Ja to dobro, to tako ti vidiš, ja to tako ne vidim, ne znam. Gledaj. Možemo napraviti, ćemo napraviti pol na community. Da li je samo, znači, gledamo fizičku ne, lepotu lica Adama Drivera. Fizička samo lepota lica Adama Drivera. Da, to kome se radi? Pa gledaš ga u nekoj izvedbi, jebi ga. Ne gledam ga, izvedbi, gledam u fotografiju. Ne u izvedbi, nego nešto mora imati sebi. Kad pusti, kad ima malo bradice i kad ima kosu prekušiju, može da prevari, bre, i to ne sa 500 metara. Nego lepi ljudi ovako. Nemaju potrebu da prevare. Biković je lepi kada upadne u septičku jamu, razumeš? Nije, meni Biković tako, da. Znaš, ono, nije mi, nejednostavno, ne, nije mi, nema mi ništa karakteristično. Kraj priče, jebi ga, ono, šta sad da ti kažem? Možda se ljutiš do preksora kad je tako. Da. I Tilo Svinton je dobra riba. Pitanje je samo dana kada će doći ljudi iz svemira da nas posete. Alarm sa Mlađom i Daškom. 9.34, još možemo 3 minuta se svađamo Adamu Driveru pa da završamo. Idemo u djecu. Dobro smo izorganizovali. Šta je ovo radio Djur Gardens? Daško je mlađa u grafinske piče. Da, ovaj, slušali smo i Mass Hysteria i Hurula. Mass Hysteria i Hurula, da. Povezano jako. Hurula je vačpe Mass Hysteria, koji su, to je jedan band. Mega talentovani ljudi. Postoji taj, to mesto u Švedskoj, dolaze u Mea. Iz te u Mea dolaze tamo, tamo ću ja da se preselim ako budem išao seli. Bukvalno, ako ideš u Švedskoj, ideš u Mea, gdje imaš band. Ne, isiću verovatno u ovaj, ili u Malmu. Ne, moj Malme, tamo je previše naših poglavista. Po znam, ono, tamo mi je Dženo. Tamo mi je Dženo, ili kod Dženo, Branke, ili kod Branke u ovaj, kako se zove, u Dženo, Warburg. Dženo koji odbija namještene utakmice. Odlično, ja sam, genijem. Mađa, ja sam učito tome smejao sam. Pa ja ti rekao će biti smešno, ja, znači, ja podelio sam fazan. Moj. Jako dobro fazan. Kako volim, jebate. Ja se tome smeči, sam sa sobom se setio toga, u dva se nešto probudio i setim se. Odlično fazan, odlično. A imam još jedan, ti počnem, poslao mi još jedan troll. Da li vas zanimaju? Poslao mi još jedan troll, odličan njegov. Da li vas, to su ni random ljudi koji proganjaju ono kao žrtve po Instagramu da im uvale neko sranje. Da, sad imaju ljudi koji što namještaju utakmice, kao dojave za utakmice. Dojave za utakmice, da. I pošalje našem drugu dženu jedan takav prevarant poruku. Da li vas zanimaju nameštene utakmice? Na što mu ove odgovori, ja sam musliman. Jako dobar, jako dobar odgovor. To je baš ono, to je odgovor koji taj čovjek zaslužuje. To je odgovor koji taj čovjek zaslužuje sa time. Ja mislim da čovjek prestao se baviti time. Ne, nego je samo odustao, više ništa. Okrenuo se ono, znači prestao je da se, ne znam, uplatio sve što ima, uplatio sve što ima deci, bolesnoj i prestao se baviti. To je ekvivalentno onom kada se mog drugara gnjavio, kao da ga piga ispitivao ili imaš kompjuter. Kaže, evo, greškom ukucao Adam Silver i rekao, da li ste normalni? Da. Adam Silver, ne znam koja je Silver. Da, tako da ćeš se preseliš u Umeo, ako ćeš ideš u Švedsku, ideš u Umeo. Umeo, gdje tamo se nalazi Umeo? Koji to deo? Gore prema Stockholmu ili na sredini? Da li je ja bih rekao da je dalje od nas. Polarni, pa sigurno jeste. Dalje od nas. Što je dalje od nas, to je veći rok. Da, što je dalje, zapamti, tako je. Zapamti, ono. Da, da, da. Veći je folk kako si niže prema ovaj, Skaniji. Znaš, a kako ideš gore prema ovaj, severnim švedskim pokrajinama, Ruflag i Truptakt.
tamo potreban mi je savjet. Našao sam malu vikinicu u Fruškoj Gori, izuzetno povoljno u okolini Divoša, Rohalj Baza. Mm-hmm. Da li se isplati kupiti? Hvala, volim vas kao uvijek, jebem li ga, pošto vidim da ti je poruka iz Njemačke, isplati se. Vidi ovako, ja ću ti to možda platiš. Ono što trebaš da pogledaš samo, jako važno, pogledaj ko su ti, koliko imaš komšija, koliko je ovaj jesi, čekaj, jesi išao tamo da gledaš, vidiš li si našao nešto na internetu? A ne, ako si na neviđeno pogledaj. Poruka iz Njemačke, vidi ovako, nekoliko stvari, pošto si iz Njemačke. Znači, dolazit ćeš ovdje preko raspusta, bolete će oša kakav je put. Doći ćeš do onda, da li pada kiša, ne pada, zabolete. Mm. Tako da to ti nije toliko važno. Druga stvar, ako planiraš da ti to bude mjesto gdje ćeš da živiš kad budeš bio star, ako si dotle došao, a opet, onda, opet si iz Njemačke pa si zakupio bar. Pa ne, uzet ćeš onda 4x4, 16 automobil, pa ćeš doći, 16 automobil, 16 automobil pa ćeš doći opet do toga, ali kažem ti, ako ćeš da živiš, malo je komplikovano, gledi koji je prohodnost dotle. Ako želiš baš prirodu bez, da li ima struje, da li ima neke blizu vode, bilo čega. U preko puta Litvanije i Estonije, znači tamo negdje gore. Znači, to je Švedska. Baltik, baš surovi Baltik. Pa dobro, to je donji deo Švedske, evo te, to nije... Dobra je to, to je donji deo Švedske. Dobra je to Švedska. To je dobra Švedska, vidi. Znači, idemo u Umeu da se pravimo. Umeo. Da. Ove, a, vikendare, mi talento, mi talento. Moraš odiš tamo. Da, vi talento. Meni, moraš... meni tamo recimo neće dati se naselim tamo. Da, tebi neće. Ja moram u Malmö. Nego, dođeš da je vidiš. Dođeš da je vidiš. Dođeh, vidih, kupih. Ove, ideš, vidiš kakva je uživo. Mm-hmm. Pa to, pa, to je dobra lokacija. To je lepo mjesto. Ja ne znam, ja nisam čak gledao, ali čuo sam Divoš, je l' tako? Divoš, tako da, viš, to je, znači to je nešto, ti si tu blizu nacionalnog parka. Rohalj Baze su u nacionalnom parku, Divoš je tu je, znači ono čim je ovaj dozvoljena gradnja, znači nije nacionalni park, ali si blizu nacionalnog parka. Jer ovaj pitanje je koliko dozvoljeno, možda su možda treća kategorija vinograda, jebi ga. Pa onda možda napraviš 30 kvadrata. U nacionalnom parku su samo ovi neki objekti nacionalnog parka, dozvoljeno. Stvarno dosta su se držali. Jako je važna stvar sljedeća da za sada. Kada ako je mala vikendica, super, tamo vikendica treba da bude što manja, jer je poenta da ti što više provedeš u prirodi. Znači, tako da je vikendica treba bude mala, 30-40 kvadrata je sasvim dovoljno. Najlepše, po meni najbolje, najpametnije što možeš da radiš je da uzmeš neku dobar komad zemlje i da turiš neku lepu montažu. Tako je, to je mamara. To je stvarno super. Da je dobro, da. Izoluješ. Ali kažem, još je jako... Dobro, izoluješ, imaš nešto, ne moraš život... Jako super, važno da ti gradnja kuće ne upropasti. Naravno, ni slučajno, ne treba. Da. Ne treba da ti... Gradnja kuće ne sme da nikad, znači, uvijek možete da imate svjetli primjer moga oca. E, tako nemojte raditi. Nemojte tako, sve suprotno. Sve suprotno. Da. Tako da, to je to. Ajmo u džezet. Ajde. Ja nisam ni namestio, prijatelj moj. Dobro, petak je. Da, ne možeš čovjek, ja sam krenuo, a onda je letela pitanje. Ova nedelja je trajala tri nedelje. Da, za predugačko je sve, upravo si. Jet set. Zove se Umea zato što znaju, a ti mu dali uvali svoju vikinicu ako budeš Umeo. Biće svega, ne brini te lagano. Ići će se u nju u Ameriku. Ja ću da krenem sa ovim, kako se zove, sa ovaj TV dodatkom. Uh-huh. Mira Banjac, kolege, nahranila čvarcima. Mogu da kažem da da Mira Banjac delo dobro. Da. Delo mi vitalno, onako sva je nekako neka ona pokretna bakica, to je dobro. Uh-huh. Razgolićeni glumci uživaju na Šrilanki i snimaju igru sudbine. Ne. Predalilom će sam čekao da je... Eskluzivno. Paparaco, Rasta zatvorski dane provodi s čerkom. Kako je zatvorski dan? A dobro, on je na nogici sada. On je na uslovnom. A došao u prodavnicu, kako ono? A na nogica ti možeš nešto, ono, kao, imaš neki, ono, ti sa nanogicom možda obavljaš neke stav, imaš izuzetke, ono kao možeš da se prijaviš, pa ti isključe nanogicu da odeš negde, pa... A, imaš ta varijanta, da, isto. Da. Dobro je to. Ja, Kaja Ostojić, uložili 100.000 evra u opremanje stana. Ja se divim, ja se divim Kaja, ako ovo stvarno, ono, mislim, te sve frajere svetske koje namazne i ti svi bogati ljudi koji žele od nju da gađaju parama, ja to pozdravim. Po svakoj čast. Ja to pozdravim. A mi pozdravljamo uspehe naših svuda. Kakvi god da su bili. 100.000 evra u opremanje stana u Parizeru. Svako može. Na domak Pariza, 26. arondisman. Neka stavi plastične prozore. Što bi se reklo, banju. Da prepoznamo u kojoj zgradi, da se vidi ovaj PVC stolarija. Ja te moj. Serija Svet na dlanu, birali smo ekipu koja već ne iskače iz frižidera. I pogledaj, znači najjadniji čovjek na svetu, Branislav Lečić.
Jel to najjadniji čovjek? Yes, Titula. Treba, yes, bila bi fora, zašto je bilo super? Yes, posle, neko, nakon onog sinuć, što je bili pjeći. Treba napraviti, ja da imam para. Yes. Evo ideja, molim vas, ako neko ima, evo neko, ko ima para. Krle može da se zahvali Branislavu Lečiću što je na Twitteru ovaj. Evo, svako slušaj ljudi koji imaju para. Da zakupi se recimo sala Hajata ili neka fina I da se napravi ovaj gala najjadniji čovjek na svijetu dodala priznanje. Da bi se odlučilo, ali možda se sigurno neće pojaviti, ali treba da neko umjesto njega izmisli da recimo neko primi umjesto njega nagradu da bi bila fora, čisto da se dodeli titula najjadniji čovjek na svijetu. Jeste. Ja nisam ili ljudski otpad 2021. Mislim vidi, ja sam shvatio, ja stvarno nisam pratio njega I nisam, ne sjećam se ni šta je radio, ni bilo do trenutka do kada nije krenula afera, a zatim nakon toga I onog njegovog pojavljivanja onog video uratka gdje on lekar je da leči, a neka je da leči. Ja ne si vidio da se radi o psihopati. Znaš, ono, samo da leči. Samo leka može. Sam, znaš, ono, tu ti je jasno niko ko je optužen za tako nešto se ne obraća na taj način ako nije psihopata, razumiješ, to je toliko jasno. I sad... Ovo je bio on psihopata, on je jednostavno, kao što rekoh, najjadniji čovjek na svijetu. Pa prejedan lik. Sad... Ovo što on sad, znači, ja sam mislio... Ali sad šta je uradio posljednje, ajde sad o tome da pričamo, jer je ono... Gostovan na Pinku kod Lude Jovane. Gostovan Pinku je sve što je isterano, ono isterano na Twitteru, kao... Da je ona zaradila... Za nešto zaradila milione, ono, znači... Ne, ne, što stalno, slušaj, kad god treba Danielu Steinfeld napljuvati, on vade onu njenu sliku, da su ima onu majicu na kojoj piše Is it big? Znaš, da što ona je drolja. Da, da, ona je drolja, da. I onda, is it big, pošto to samo drolja nosi. No, to je, da. Ne, kad nosi takvu majicu, šta je očekivala? Nego silovanje. Mislim, I onda kao, znaš, da bi, kako, ali on je... Mislim, stvarno... Ne, ali to pazi, taj govnarluk, gdje ima kao istero da je ona, ne znam, u posljednji, kao ne znam koliko vremena... To ti je naprednjačko uništavanje ljudi do kraja. Znači, matori, ali ne može da se ne zahvati Đilas, to je najbolje. Đilas će da pare, da napade njega. Kao, pa Garipa, ti si politički najbedniji lik na svetu. Kom, znaš, ono, ti vidiš koliko je on je u toj demokratskoj stranci bio ono zadnje govno nasvirali, razumiješ? Znači, nije, već, ja samo čekam jednog vikenda, izađe na trgu I kaže, naseli ste! Ja sam se zemljala, ovo je bio performans. Ovo je bio performans, nisam ja. Što čovjek koji je ono najbedniji lik na svetu otišao da pojede sva govna koja je izaslao I otišao da pojede, tako ti Jovane... Znaš da ja kad vidim tako nešto, pazi, on je čovjek s tom tako besprekom glumačkom karijerom, tako ono, veliki glumac, stvarno genije glumačkog zanata, ono, znaš, sve tako dobar živ. Da, I onda, kao pomoćko, jebote, šta će u drugoj polovini života da provede kao govno, ono kao gdje se, znaš, da samo da se to ne desi meni ili nekog koga voli. Ne znamo mi prvu polovinu života, mislim, tako da, znaš, ko to zna, znaš, to je sve. Jezivo je, to je tako jezivo, ono, to je... Beda, beda, ali ono, pa si to što... On je istara jedan od najjadnijih, pa si, znaš ti šta su njemu, isti još šta su njemu u komentarima, ljudi samo na Twitteru uradili, on jednostavno, ja ne znam za... Ja boli ga dupa. Ne, zašto on to stavio na Twitter, to je bio dogovor, morao je to da uradi, šta, zašto? On je uspio da... Čemu to na Twitteru, ja razumijem šta to na Pinku radi. On je uspio da na svoju ljudsku sobu doda još I taj moment čoveka, na sve to uspio da doda I moment prodane duše. To je stvarno uspjeh. Svaka mu čast. Ja mislim da jadni, to što kažeš, ja mislim da jadni čovjek od njega, bednik, veći bednik, ono ne postoji. Ne, prosto nevjerojatno. Trenutno, ono, treba nagradna da se napravi neko ko ima para, zakupi salu, napravi gala veće bednik godine I da ono, to bi bilo, zašto bogati ljudi ne rade to? To je tako bilo dobro. Bogati su zato što su radili drugi stvar. I što je najgore, sad će SNS to da uzme I da deli dobrim ljudima te nagrade. Da. Pošto nije imaju pare. Dara Bubamarac se zbog sina preselio u Beograd, tvoja omiljena, je, dale, nema. I kaže, razgovarali smo I da mislimo da je to najbolje. Znaš da je govorila zbog vašeg sina? Znaš šta je ono govorila? Ostavi ga meni čuvanje. Ne, ono što imala ona jednu dobru izjavu, neću da ide u ove seljačke škole. Ići ću privatnu u kojoj se ništa ne učio. Da, Bubamarac. Moj sin će biti najbolji u dedinju sa sinom Konstantinom, zbog kojeg se I preselio u prestonicu. On pohađa školu na engleskom jeziku. Yes, he engages the school in English. On English. He is pohađating the school on English in, in Beograde, in White City. Srećan sam u životu, zato mi svi kažu da sam se prolepšala. To kaže Anđelka Prpić. Dobro, nisi ti baš imala mnogo da se prolepšavaš, draga Anđelka. Lepo bi, uvijek bila lepo. Good to start with. Marko čeka prvo dete, čisto da znaš što je Marko Grujić. Razveli se Dejan I Dalila Dragojević. Slušaj, ovo Vesna Rivas tvrdi. Da Lili na kuće u Šupku nije njena, oteli su plat od Srba koji su izbjegli iz Bosne. Ima I taj moment. Ko to tvrdi? To Vesna Rivas. Na moj izvor informacija. My go to. A Husomović kaže, Šupak nikad nije bio srpski. Kupio sam plac od žene iz federacije. Mislim na Šepak, šalim se. Ove, ali, znaš, ovo je sve...
Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem otkud, šta ovo zapravo radi Vesna Rivas? Ja Vesnu Rivas ne mogu, kad ono njene tetovaže, ono granje što ide preko ruke cele, sve to zajedno I to taj njen nadri lekarski vidovnjački moment. E, ali sviđa da Vesna Rivas pozvala ljudi da se vakcinišu. Ima jedan zlatni moment. Dobro, ako je to uradila, smanjit ću... Snežana Dakić, Jeleni Kavrilović. Jelena, ličiš mi na tranđu. Na što ova kaže, ih bin ein koinka I ćutjet ne bi utukla. To nije ništa loše. Prvo, ne moram ću sad da kažem. Prvo, to nije ništa loše da neko liči na tranđu, a druga stvar... Jedna od najjadnijih pojava na svetu je Snežana Dakić Mikić. Tako je. Mislim, ona je stvarno jedna... Snežana Dakić, ti ćuti. Baš ćuti. Jelan Tomašević, samo sa talentom možete opstati. To nije tačno. Zašto lupaš Jelana Tomašević? Jelan Tomašević, nemoj da govoriš ljudima laži. Da, to nije tačno. S talentom možeš... Eto, opstaješ I bez talenta. Ne, nego ono kao talent uopšte nije... Šta pričaš? To nije tačno. To jednostavno nije tačno. Možda misli na estradi na sceni. To nije tačno. On the estrade. I to nije tačno. Još nešto? Nemam, to bi bio cijel djelac. Ljudi, 9.48, sad ću još malo 9.49, pa 9.40. Vreme je da se rastanemo. Petak je, provedi vikend, što više se odmara, ja ću raditi jako puno. Pozdravim I drugaricu Martinoli. Najvažnije je reći sljedeće, a to je. Patreon.com s Daško I Mlađa. PayPal, OTP, svi su jednako dragi, svi su jednako bitni. Hvala vam što nas podržavate I nastavite još brže, jače, golje. Đavo, đavo. Tekst čitali Mladen Urdarević I Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.